Dobroveče, Ćirilica. Gost predsjednika Republike Srbije Aleksandar Vučić. U četvrtak uveče, prema pisanju sutrašnjih medija, počinje kampanja Budućnost Srbije. Obilazak svih okruga, opština. Čemu se radi? Moja želja je bila da razgovarao sam o tome i sa predsjednicom vlade, gospođom Brnabić, da obiđemo, pokrećem kao predsjednik Republike, otići ću i razgovarat ću u svih 29 okruga, dakle koliko imamo u Srbiji, dakle 25 u centralnoj Srbiji, Beogradu, dakle centralnoj Srbiji, Vojvodina, Beograd i 4 na Kosovo i Metohiji. Hoću da razgovaramo sa svim ljudima, da kažemo šta je to što smo uradili, da pokažemo rezultate, da podnesemo izveštaj narodu, ali da pre svega pokažemo šta je to što ćemo da radimo u budućnosti. I krenut ćemo iz Pčinjskog okruga, gde uskoro završavamo najveći deo najtežeg autoputa, rekao bih, kroz Grdeličku klisuru. On je, kao što znate, deo Jablaničkog, deo Pčinjskog okruga, ali istovremeno počinjemo radove na ovim jeftinim stanovima i ja verujem da će uz subvencije države, pošto neki kažu da samo izgradnja Skoplja košta više, pa naravno da košta više, u tome jeste smisao subvencije države, dakle, verujem da ćemo moći da damo kvadrat kvalitetne gradnje za 400 evra u Vranju, hoćemo da ljudi ostanu da žive u Vranju i u celom Pčinjskom okrugu i to kada dobijete na 30 godina, onda vam je jasno koliko se povoljnim uslovima radi. Zatim to podižemo stanove u Nišu, ali moja želja je da odem i u Trgovište, i u Bujanovac, i u Preševo, i da razgovaram sa ljudima u Vladičinom Hanu, u Surdulici, dakle, gotovo, ne mogu da kažem da ću svaku opštinu da obiđem i da očekujem da u okviru ovakve vrste rada koje smo nekada imali sa Nišom i Nišavskim okrugom, dakle, da uspem da obiđem više od 100 opština u Srbiji, možda i 120 opština, da svuda razgovaram sa ljudima, da čujem njihove primedbe, da čujem šta je to što tišti ljude, šta je to što možemo mnogo bolje da uradimo, ali i da pokažemo koliko smo škola, vrtića, domova zdravlja, bolnica uradili, u kakvom stanju je katastrofalnom to bilo, koliko smo fabrika napravili i šta je to novo što možemo da očekujemo. Ja jednu stvar hoću da vam kažem što ne može da bude još vest. Danas sam dobio izveštaj da ona investicija o kojoj sam pričao i kojoj... Dugo se to najavljuje, to je nešto spektakularno. Ne, samo ja govorim, da, to je spektakularno i to bi bila najveća i najznačajnija. To bi potpuno promenilo Srbiju. I to bi, pošto sam nešto rekao, ne sve... Bilo je nešto nagoveštaje, nije se znalo, velika automobilska kompanija, jedna od najvećih na svetu. Ako bude to što, gde mi trenutno stojimo kao zemlja koja je broj jedan u konkurenciji sa dve druge zemlje iz centralne i istočne Evrope koje su članice Evropske unije, ako tu opstanemo, onda, pošto su optice, rekao bih, dva grada u centralnoj Srbiji, onda će ili Pomoravlje ili Šumadija blizu... Otimaju se Kraljevo i Kragujevac, ja? Ne. Kraljevo je u Raškom okrugu. Kruševac je u Rasinskom, Kragujevac je u Šumadijskom, tačno je, ali Pomoravlje su Ćuprija, Paraćin, Jagodina, Svilajnac, Despotovac, dakle, to je Pomoravlje. I to bi bila velika vest, očekujem tu odluku krajem aprila, kako stvari danas, to je, mi smo broj jedan, ja bih posle toga bio mnogo srećen i... Dolazak takve kompanije bi potpuno promenio Srbiju, odmah bi skočio... I Srbiju i ceo region, sve bi bilo drugačije. Ako se to dogodi, nama bi bruto domaći proizvod za godinu dana skočio u neverovatnom procentu, ja to ne smijem ni da kažem, koliki bi se izvoz planirao, negde oko 4,5 milijarde, prosto to su za nas 4,5 milijarde evra, dakle to su za nas ogromni brojevi, stravični brojevi i to bi, ako to uspemo, onda smo veliki, veliki posao napravili. Dakle, hoću da razgovaram sa ljudima svude po Srbiji, hoću da vidim šta je to što za njih možemo da uradimo, jer ono što postoji kao problem, nesumnjivo, to je da ljudi neretko kažu: pa dobro, vodite vi te veliku politiku, pričate sa Putinom, pričate sa Merkel, pričate sa tim i tim, ali niko ili nedovoljno obraćate pažnju na nas. Hoću da čujem obične ljude. Hoću da čujem njihov glas i hoću da vidim šta je to što možemo da pomognemo. Ne kažem da ćemo svima da pomognemo. Ne kažem ni da je to moguće.
ali da ćemo se borimo za svakog čovjeka, to hoćemo. I to je dan, ja sam pogledao ovaj raspored za četvrtak, večer i petak, to je onako od 7 ujutro do 10 uveče nabijeno i teško, ali to ćemo pokušati sve da ostvarimo da bismo mogli i sve ostale obaveze da ispunimo. Kao da postoji neka karta i kao da svaki region dobija po neku opštinu, Niš je preporođen, sad se crta jug Srbije, svi će dobiti po neku opštinu. Evo fabrike. Ako hoćete pogledate, ja ću samo da ne bi prosto... Ljudi ne vole kada svoj posao i sebe hvalite, ali pogledajte razliku. U Nišu, koji je bio potpuno razoren, imate 6 novih fabrika. I veoma sam srećan što vidim da Nišlije to umeju da poštuju. I hvala im na tome. Beskrajno im hvala na tome. To se iz svega vidi. I uložili smo, Niš će biti centar, središte svih autoputeva. Uskoro kreće izgradnja autoputa prema Merdaru, prema Prištini, dakle, koja će pomoći i našem narodu, pre svega južno od Ibra, ali koja će biti strateški put za našu Toplicu. U našoj Toplici je sve manje ljudi, sve manje Srba koji žive u Prokuplju, Žitorađi, Kuršumliji i Blacu. Dakle, zato moramo za njih to da uradimo. Moramo da uvedemo nove fabrike. Ja ću posjetiti Jumko. Jumko sada radi u dve smene. Ponekad je potreba tolika za vojsku, policiju, sa kojima imaju ugovore da rade čak i u 3 smene sa većim brojem zaposlenih nego ikada. Dakle, ne govorimo o privatnom sektoru koji je sve snažniji u samom Vranju. Dakle, od Alfa Plama do mnogih drugih. U Vladičin Han smo doveli Teklas, koja je jedna sjajna kompanija i moramo gas da im dovedemo iz Leskovca. Zato sam toliko zainteresovan za ovaj gasovod, zato što imamo mnogo takvih mesta poput Vladičinog Hana. Dakle, tu je najlepši vijaduk, najlepši most u Srbiji, Vrla, iznad Vladičinog Hana. U prošloj emisiji ja nisam pogodio u kojoj zemlji se nalazi taj most, osvetljen. Ja sam mislio da je... Zato što liči na jedan italijanski, liči na jedan francuski, liči na jedan španski. Kad sam poslednji put prolazio, nije bio gotov, nije mogao da se... Sad je osvetljen i veličanstveni most. Ostalo nam je samo još 1,5 km tu puteva, ali 2 kosine. 2 kosine problematične. Nažalost, dogodila se ova velika tragedija u kojoj žena jedna stradala i u kojoj je Babić doživao saobraćajnu nesreću. Sad to mora, što se ovog posla tiče, da se brzo i to mesto popunjava i da ljudi nastave da rade, da bismo sve završili, da bismo sezonu dočekali potpuno pripremljeni. Dakle, hoćemo u trgovište da odemo da vidimo kakve smo škole radili, kakve smo objekte radili. To je verovatno najsiromašnija opština uz Bosilegrad i Babušnicu, dakle, koje pripadaju jedno Pčinjskom, a jedno Pirotskom okrugu. Dakle, da vidimo šta je to što u svakom slučaju možemo dodatno da napravimo. U Bujanovcu ću da razgovaram i sa Albancima i sa Srbima, ali pre svega sa Srbima sa kojima gotovo niko nije razgovarao. Da vidim šta su njihovi strahovi, šta su njihove muke, da vidimo možemo li da rešimo pitanje Vranjske i Bujanovačke banje i tako dalje. Dakle, to su stvari o kojima hoćemo da razgovaramo. Hoćemo da u Jablaničkom okrugu posle toga, sem Leskovca i Lebana, da dovodimo nove fabrike. Bojniku smo dužni. Nešto smo sa Evropskom unijom radili, nije dobro, nije dovoljno. Dobro je, ali nije dovoljno. Dakle, moramo da vidimo još, da pojačamo Vlasotince, da vidimo šta još da uradimo, posebno sa Bosilegradom, koji do duše pripada drugom okrugu, ali svejedno. Dakle, geografski je tu. Crna Trava je mala, teško je dovesti velikog investitora, ali neki manji investitor bi značio opstanak i život tim ljudima tu. Tako da, Medveđa takođe i verujem da tu možemo mnogo toga da napravimo. To je smisao, to je cilj. I obraćat ću se ljudima, govorit ćemo ljudima i na manjim i na većim skupovima svuda. Ja ne bežim od toga, to je... Borimo se za Srbiju i naš slogan je budućnost Srbije, najjednostavniji mogući. Smatramo da smo mnogo toga uradili, da smo promenili izgled ove zemlje u nekoliko prethodnih godina. Nikada stvari nisu idealne, nikada neće biti. Ali da smo mnogo toga dobrog učinili, da smo mnogo toga promenili, uveren sam da ljudi vide i prepoznaju, a možemo, hoćemo i želimo još više i još napornije da radimo da bismo to napravili u narednom periodu. Za ekonomski razvoj, napredak, potrebna je politička stabilnost. A ništa
ovoj vlasti ne ide na ruku. Šta se sve promenilo za ovih nekoliko godina? I ukrajinska kriza, i Sirija, i veliki sukob Amerike i Rusije, sankcije, svako svakom preti sankcijama. Ne znamo kud ide ovaj svet i u takvom svetu treba naći mesto za Srbiju i njen ekonomski razvoj. Što se tiče ekonomskog razvoja, mislim, nemamo problem sa tim. Imamo problem upravo sa tim što ste vi govorili, a to je stabilnost u regionu i u ovakvim svetskim okolnostima. Znači, na našu zemlju vam se na neki način oslikava i situacija u Ukrajini, i situacija u Venecueli, i situacija u zamršenim i zatrovanim odnosima između Italije i Francuske, u odnosima između Evropske unije i Rusije, Rusije i Amerike, čak i u odnosima između Turske i Sirije i svega drugog. Dakle, i sve se to na jedan ili drugi način prelama i ovde kod nas u regionu. I za nas ta pozicija i ta situacija nije ni malo laka. Posebno kada imate nerešene odnose sa Prištinom i kada imate nelaku situaciju ili svakako nejasno procenjivu situaciju u Bosni i Hercegovini. I u svim tim uslovima čini mi se da smo uspevali da zadržimo mirnoću, da zadržimo racionalan odnos i da čuvamo ugled Srbije, čuvajući mir, čuvajući stabilnost i čuvajući budućnost našeg naroda. Neki su predlagali kontramere na mere Prištine, takse 100%, da i Srbija treba da hermetički zatvori granicu, zaustavi kamione koji idu iz Prištine srpskim putevima, privatna kola, da... I šta bi bio rezultat? Osim sve veće nervoze. Samo mi recite šta bismo, sem toga što bismo mi pokazali kako smo mnogo jaki, kako bismo nekim ljudima nešto naudili, a šta bismo mi time dobili? Evo, to je moje kontrapitanje na vaše postavljeno pitanje. Pošto se vi jedini ne ljutite kad vam postavim pitanje, pa mi ne kažete nisi ti ovde da pitaš, ja sam novinar da te pitam, dakle, pa mi kažete, a koji je to odgovor na to? Šta bi Srbija dobila? Šta bi ovi momci i devojke u studiju imali od toga? Možda manje posla, možda manje radnih mesta. Srbija je sačuvala hladnu glavu u najtežim trenucima i pokušaja ponižavanja Srbije. Pa šta je trebalo posle Srebrenice da uradim? Da kažem, prekidamo diplomatske odnose sa Bosnom i Hercegovinom dok vi ne istražite ko je pokušao da me linčuje u Srebrenici. Ni dan danas to nije utvrđeno. Pa ne da nije utvrđeno, nego neće da utvrdi. Sad na sve to moj odgovor je nema problema. Pustite Aleksandra Vučića, nije važan Aleksandar Vučić. Važno je da mi imamo mir sa Bošnjacima. I važno je da gradimo pristojne odnose. To je suština. A ne da reagujete... Kad vodite državu, onda morate da pokazujete trpeljivost mnogo veću i strpljenje mnogo veće nego što tu imate obavezu da pokazujete kada ste običan čovek kao privatno lice. Dakle. I, jer svaki vaš potez može da nanesu veliku štetu vašoj zemlji. A to ne smete da uradite. I da se vratim na slogan i na vaše prvo pitanje, budućnost Srbije, ja mislim da to o čemu govorimo o budućnosti naše zemlje i šta je to što ćemo da uradimo i koliko se borimo za fabrike nove i za stanove za mlade ljude, ja verujem da posle izgradnje stanova ili istovremeno sa izgradnjom stanova za ljude iz bezbednosnih službi, da ćemo krenuti da to gradimo i za deo našeg medicinskog osoblja, kasnije za deo našeg prosvetnog osoblja, kasnije za mlade bračne parove. I kada imate dovoljno novca u budžetu da to možete da subvencionišete, onda sa tim nemate problema. Onda ljudima kažete, pa jeste plata kod nas mnogo manja nego u Nemačkoj, ali ćete u Nemačkoj morati da plaćate skupu kiriju za stanove. I ti stanovi neće biti vaši. I da se ne lažemo, Nemci su mnogo ispred nas bili uvek kroz istoriju, ali ovo je naša zemlja i naša obaveza da gradimo našu zemlju, da gradimo našu Srbiju. I kada te uslove budemo popravili, kada ljudi budu videli da imaju budućnost u našoj zemlji, siguran sam da će mnogi razmišljati ne samo da ostanu, već mnogi od tih divnih ljudi koji su silom prilika morali da napuste našu zemlju, da se i vrate u našu zemlju. Rešavanjem kosovskog čvora koji nije mogao da reši ni kralj Aleksandar, ni Tito, ni Slobodan Milošević, ni vlasti posle 5. oktobra... Pa oni su rešili. Izgubili su. Oni su rešili. Kosovo je proglasilo nezavisnost. Nemojte da se mi pravimo da se ništa nije dogodilo. To kod nas Srba ima
jedna osobina da ne volimo da prihvatimo određene činjenice. I šta je to što se dogodilo. Nego za nas to ne postoji. Baš nas briga da li to realno postoji ili ne. Znači što su najveće zemlje sveta priznale ga? Nije što su najveće. Pola jeste, pola nije. Ali to de facto postoji na terenu. Postavili su nam i granicu između Srba i Srba na Jarinju i Brnjaku. I to upravo te vlasti posle 2000. godine. A bio bih nefer kada bih rekao da su oni 100% krivci. Oni su se ponašali neodgovorno, neozbiljno, neposvećeno. Otišla je Crna Gora 2006. godine, svi zaboravljaju to, kao valjda nemamo svetinje u Crnoj Gori, valjda Ostrog nije svetinje. Pa smo to izgubili zahvaljujući neodgovornom ponašanju, loše vođenoj kampanji, mnogo čemu. 2008. su proglasili nezavisnost Kosova. Oni su gledali kako da se svađaju između sebe, ko će da preuzme vlast, da istara onog drugog, pošto smo tada imali čuvenu koabitaciju i tako dalje. Veoma neozbiljno i veoma neodgovorno. I upravo je to narod naučio. U vreme najvećih sukoba u unutrašnjem životu u Srbiji, Koštunica, Tadić, Đinđić, Koštunica, mi smo gubili jedan po jedan nacionalni interes Srbije. I kao da nekom sada u finalu kosovske krize odgovara nova kriza u Srbiji, da bi Srbija bila onesposobljena da aktivno učestvuje, da nešto uradi za sebe. Ja mislim da ljudi u Srbiji odlično razumeju sve stvari i da više narod ne možete da prevarite. Ljudi su se toga nagledali. Ljudi znaju koliko smo slabi bili 2008. godine kada je Kosovo proglasilo nezavisnost. Jedan nam je tada lider otišao u Rumuniju da bi se sakrio, da mu Zapad ne bi zamerio i da bi ga ostavili da vlada na račun onog drugog. Ovaj drugi, sem dva saopštenja, nije mogao ništa više. Moleban i paljenje ambasada. Ne mogu ja da kažem da on organizovao paljenje ambasada. Ja nisam neodgovoran kao što su oni neodgovorni. To ko zna ko je palio ambasadu, izvolite pa prijavite nadležnim organima. Kao što sam se smejao kada su govorili da sam ja palio ambasadu, ja te večer, imate tonski, na B92 to osuđujem i pozivam ljude da se sklone od ambasada. Ali mi ne pada na pamet da se pravdam ni Amerikancima, ni Srbima, niti bilo kome drugom za gluposti koje neko izmišlja. Dakle, ali ja ne mogu da okrivljujem ni Koštunicu, niti bilo koga drugog što ljudi inače vole da rade. Jer kod nas su površnost, povodljivost postale neretko osobine kojima se dičimo, a od toga gledam da bežim koliko god je moguće. Dakle, ono što su ljudi prepoznali, pošto znam da vi to odlično znate, ljudi su prepoznali da nam je tako rasturena i podeljena Srbija donela mnogo toga lošeg. Da nismo umeli da se snađemo u međunarodnim odnosima. Da nismo mogli da zaštitimo naše vitalne interese. Da sve odluke koje su donošene bile su kratkoročnog, taktičkog, a ne strateškog karaktera. I u ekonomskoj sferi, i u političkoj sferi. I na sve druge načine. I danas upravo zato daju veliku podršku i stranci koju vodim, listi koju vodim i politici koju predstavljam. Dakle, i ta podrška je iznenađujuće sve snažnije. Snažnija je, uprkos najžešćim mogućim napadima, tih napada imate sa različitih strana. Ja prvo govorim o onim najozbiljnijim napadima koji dolaze s polja. Sa jedne strane, jedni bi želeli slabiju Srbiju, da mogu lakše da je nateraju na loše rešenje, na rešenje koje nije kompromisno oko Kosova. Neki drugi bi želeli da nikada do takvog rešenja ne dođe. Neki treći bi želeli da Balkan bude poligon nekakvih sukoba, jer im to mnogo više odgovara nego da negde drugo bude poligon za sukobe. A nama ni jedna od tih opcija ne odgovara. Mi moramo da se bavimo svojim narodom i svojim rešenjima i svojom budućnošću. I onda kada se suprotstavljate različitim, a tektonskim i poremećajima u interesima velikih sila, onda se nađete na vetrometini u kojoj to nije lako izdržati. Tako da ti spoljni pritisci, čak i kada nisu direktno upućeni nama, su vrlo snažni, vrlo snažni, veliki uticaj imaju na nas i na našu zemlju, a pri tome morate da čuvate nezavisno, suvereno Srbiju u odlučivanju i da čuvate naše vitalne i državne i nacionalne interese. Nije laka pozicija, do sada smo uspevali, verujem da ćemo uspeti i u budući.
Da li je rešenje za sve srpske probleme postavljanje vešala na Terazijama, kao 1941. godine, dok su neki pili kafu u kafani hotela Moskva i nisu obraćali pažnju što su neki visili na banderama. A bilo je toga i kad su Austrijanci ušli u Beograd u Prvom svjetskom ratu. Ja sam vidio da se Marić nasmijao prvi put u emisiju. Do sada je bilo veoma ozbiljno kao da smo na... ili u intervju za BBC ili ne znam koju svjetsku kuću. Dakle, sad je rešio... Sad se vraćamo u Srbiji. Da, sad je rešio da pređe na ove domaće stvari koje njemu osmeh na licu izazovu. Mi mislim da ta vešala su simbol. Ne mislim da se bilo ko stvarno uplašio nečije moći. Ja bar nisam. Ali to je jedna metafora, jedna užas. Da, to je nešto što pristojni ljudi ne bi smeli da urade. Meni je žao što je jedan od ove trojice mladića, pošto su me obavestili, valjda da je i taj treći pronađen koji učestvuje u organizaciji, jedan od tih lica je maloletnik i mnogo mi je žao i mnogo teško zbog toga. On sigurno ima vremena i uveren sam da će popraviti i promeniti svoj stav u budućnosti. I o svojoj zemlji i o svojoj zemlji i o... da će bolje razumeti koliko su neke stvari nedopustive i volao bih da to pre svega razume kroz obrazovanje, kroz školovanje, a ne kroz bilo kakve kazne. Da neko ne razume, nikakav pritisak ne vršim da bi neko bio pušten ili ne, ili da ne odgovara. Moja želja da ti mladi ljudi pre svega kroz obrazovanje nadomeste svoje nedostatke i siguran sam da će to biti najbolji put u budućnost. Tokom prošle noći pokušali su da dokažu da je vešala podmetno provokator Srpske napredne stranke. Našli su čak i neku fotografiju jednog MMA borca koji se javio i rekao da on to nije uradio. Međutim, su pohapšeni... Događale su se strašne stvari u samo ovih 24 sata koje su organizovali politički lideri Saveza za Srbiju. Najpre ta vešala, nisu ta vešala, i ne brinem ja za to što su ta vešala namenjena meni, ili ne znam kome, ali pre svega meni, da se mi ne lažemo. Da svi drugi zajedno njih ne zanimaju, koliko ih zanimam ja. I ne zbog toga što sam ja loš, govorit ću zašto im smetam toliko. Ili dobar, ili ne znam šta. Već zato što oni ne mogu da budu, govorimo o političkim liderima, ne govorimo o ovima koji su služili nečijim političkim interesima. Dakle, govorimo o političkim liderima, govorimo o onima koji su uništili ovu zemlju. Đilasu, Jeremiću, Obradoviću, svima njima. Dakle, oni žele da politika postanu vešala. Zašto? Zato što vešala sprečavaju napredak Srbije. Simbol njihove politike su fukse, kurve, vešala. A simbol moje politike, simbol politike koju vodim, jeste budućnost Srbije. Simbol naše politike su fabrike i škole. Simbol naše politike su stanovi za mlade ljude. To su simboli naše politike. Vi od mene nećete čuti večeras ni da plačem, ni da kukam nad svojom sudbinom. Zbog toga što govore o članovima moje porodice. Zbog svega drugog. Zbog toga što mi neko preti. A svi znamo da to nikada neće biti u situaciji da provede u delo. A svi znamo na čijoj strani je narod Srbije. A svi znamo da se na vlast dolazi izborima. Oni su prvo hteli da prebace da je to provokacija SNS-a. A sada se već utrkuju da su oni to, ta vešala nosili. Ovaj dečko koji je maloletan, on je rekao da mu je funkcioner Dveri, Nogo, rekao, evo, nosio sam 20 minuta ova vešala, aj sad ih nosi ti. Nije mu to rekao, pošto smo mi istražili sve, ali nije to važno. I on je odmah dao izjavu, jeste, ja sam mu to rekao. Dobro. Ja bih sad rekao, ko se
nečeg ponosi, drugi se stidi, ali sad predsednik sam, pa bolje da to ne govorim. Dakle, nije to baš istina. Ali da su bili potaknuti iz vrha jedne političke organizacije koju ste vi pomenuli, koja je najvažniji član, koliko sam razumeo, Saveza za Srbiju, da, tačno je. Šta su oni nameravali da urade za ljude koji ne znaju, da to čuju oni koji nisu na društvenim mrežama? Oni su sinoć pronašli lice jednog dečaka. Evo, ovo je ovaj Jeremićev polutajkun Nikola Jovanović. Dakle, pronašli su lice dečaka, pogledajte, i uporadili ga sa licem dečaka koji je nosio vešala. I rekli da je to taj mladić koji nam pridama u Nemačkoj. I da je taj mladić Srpske napredne stranke. I tog trenutka kreće histerija na društvenim mrežama da jedan od njih, pevač čuveni, kaže: idemo, gospodo, šetao sam juče na 5 metara od ovog mentola i tačno sam provalio da je naprednjački ubačeni element. I sve vreme sam ga posmatrao. Interesantno je pravio face. Čekamo sad KZŠ, gospodine doktor Stefanović, da objavite da je po poternici osoba nađena. Oni su ljudi lagali. To nije to lice. To nije taj dečak. Ovaj dečak se javio koji je iz SNS-a. On je u Nemačkoj na pripremama sportskim. Napustio zemlju pre 5 ili 6 dana. Nije se ni vraćao. Ni ne liči čak na ovog mladića. Na slici, na prvi pogled vam deluje tako. Nema veze sa tim. Drugo je lice. Lice sa Rakovice. I slučajno pripada drugoj političkoj stranci. Ali posle toga kreće druga vrsta prevare. Kada su shvatili da nije provokator i kada su shvatili da nije niko iz SNS-a, onda su počeli da govore: pa dobro, šta ima veze vešala, pa to je samo jedna mala omča, mala pertla, onako. Pa su izmislili, videli ste preko agencija čak i onih za koje sam mislio da profesionalno obavljaju svoj posao, pa kaže na improvizovanim vešalima. A kakva druga vešala postoji, izvinite? Tu ima nešto u prodavnici, pa kupite vešala, pa vešate ljude, pa sad naglašavate da su to improvizovana vešala. Ili neka državna vešala i tako dalje. Kakva su to improvizovana vešala? A kakva su neimprovizovana? Ali nije važno. Krenula je jedna zastrašujuća odbrana nečega što ne možete da branite. Ali zašto bi to nekoga čudilo? Koga ste čuli, gospodine Mariću, pa mi recite, molim vas, kada je jedno lice koje je osudilo ono o čemu su govorili lideri Saveza za Srbiju, da je Ivana Vučićević fuksa, žena je samo sebe morala da brani uspešno. Novinarku Srpskog telegrafa Ivanu Žigić, za koju su rekli da je kurva, zatim da je ustaška kurva. Irenu Vujović, koju su nazivali istim pogrdnim imenima. Jeste li čuli i jedno lice koje podržava Savez za Srbiju? Da su rekli: izvinite, tako ne smete ženama da se obraćate. To nisu osudili čak ni tvoji koalicioni partneri. Ali čak ni njihovi lideri to nisu osudili. Ni njihovi lideri to nisu osudili. Niko nije rekao: ej, to nemojte da radite. Njihovi analitičari, oni koji ih podržavaju, su išli po televizijama i govorili: pa nije dobro da to rade, ne zato što je strašno da vi jednoj ženi kažete da je kurva. Što je zaista strašno. I žene Srbije su zgrožene time. Ne kaže, nego je to loše zato što će to vlast da koristi. Dakle, one jesu kurve, ali je loše što će vlast to da koristi i time će moći da napadne ove naše divne momke koji ih nazivaju kurvama. Mi smo u tu fazu ljudi došli. To je njihov rečnik. Svakoga dana to govore. Svakoga dana pričaju... Oni kažu da su oni pristojni, da su oni elita, da su oni normalna Srbija, a da je ovo sve što je na vlasti banda, jedna koja pljačka svuda po Srbiji. Mi pljačkamo. Kad smo kod pljačke, nisam ja uzeo gospodinu Mariću 500 miliona evra i nemam ni jednu firmu. Već su njihovi lideri uzeli po 500 miliona evra. Kaže, sad malo da idu u poslednje redove, da malo se šetkaju, da okaju grehe. Okajete grehe sa 500 miliona evra. 500 miliona evra. Pitajte ovu decu koliko stotina godina i hiljada godina i njihovi roditelji i oni i njihova deca moraju da rade da bi zaradili 1% toga što je čovjek zaradio za 5 godina svoje vladavine, dok je bio gradonačelnik, dakle na javnoj funkciji. 500 miliona evra. Ili Vuk Jeremić, koji je dobio 7 miliona evra, nikada nikome nije opravdao za šta ih je dobio. A to je samo ono što smo jasno videli kroz račune. Znate li u kolikom novcu govorimo, ljudi? O pljački kakvih razmera govorimo?
Kad govorite o argumentima, ovde je nešto drugo u pitanju. Svi argumenti su ozbiljni na našoj strani. Sve fabrike koje su pogasili, mi smo otvorili nove fabrike i uspeli da dovedemo veliki broj investitora. Rast u njihovo vreme je minus 3,1. U naše vreme je plus 4,5. U njihovo vreme nezaposlenost je 25,9%, u naše 11,3. U njihovo vreme nezaposlenost kod mladih 50%, kod nas 26%. I dalje velika. I dalje želimo da mladi dobiju posao mnogo više. I radimo na tome, zato se borimo za svaku investiciju. Ovde se radi o nečemu drugom. Ovde se radi... Ja ću prvo da govorim o ljudima koji me zanimaju. To su obični ljudi. I ne onima, jer nije veliki broj onih koji zaista učestvuju u protestima. To su desetostruko manji brojevi od onih koji moji govore. Da treba povesti računa i o nekim ljudima koji su realno nezadovoljni. Da je jedna kategorija ljudi koja... Mi imamo značajan broj ljudi koji su nezadovoljni. I to se ne ogleda kroz proteste. To je jedan mali deo ljudi koji učestvuju u protestima, ali mnogo veći broj ljudi koji iskazuju nezadovoljstvo. O tim ljudima želim da brinemo. Želim da vidimo... To je jedna generacija, međugeneracija koja... Ja bih sad to da analiziram na različite načine. Šta je to što ne uspevate? Ne uspevate, prvo, ti ljudi, mi koji smo u vlasti, ne obraćamo im se dovoljno i njima se čini da su zapostavljeni, da ne mogu da donose odluke, da ih ne pitamo onako kako i koliko bi trebalo. I prihvatam da je moguće da tu grešimo i zato ćemo da gledamo da to ispravljamo. Sa druge strane, nemaju opoziciju koju bi verovali i koja je institucionalna i koja također čuje to što su njihovi zahtevi. I onda to postoji načini svi drugi kako ta emocija da se prikaže i pokaže. Zato je naš posao da tu emociju razumemo i da se tim ljudima obraćamo u budućnosti. Da vidimo koji su to problemi. Da vidimo šta je to što možemo zajednički da rešavamo. Postoje drugi delovi koji u tome učestvuju. To je politička elita bivšeg režima. Ne pada mi na pamet ni da razgovaram sa pljačkašima i sa ljudima koji su razorili ovu zemlju. Niti ću to da radim. Nikoga ne molim ni za kakvu milost. Oni bi sad najrađe, kad bi mogli, sve da prekinu. Samo da znaju kako da pronađu izlaz iz svega ovoga. Jer ne znaju šta da rade više sa sobom. Ne znaju šta će sa sobom. A Vučić im je kriv zato što im ne da nikakav izlaz. Jer ja neću da prihvatam ni jedan zahtev Dragana Đilasa, Vuka Jeremića i Boška Obradovića, jer znam da je njihov zahtev samo da oni mogu da nastave pljačku Srbije. Pljačku Srbije im više nikada neću dozvoliti. A narodne zahteve uvek ću da čujem, uvek ću da slušam. Ono što možemo da ispunimo, to ćemo da ispunimo. Ono što ne možemo da ispunimo, tako ćemo reći narodu. Ali neću da ga lažem, ali pre svega nećemo da pljačkamo narod onako kako su ga oni pljačkali deceniju i više od toga. I imamo treći deo ljudi, to je deo ljudi koji su izgubili svoje privilegije i beneficije. Promenom vlasti, ako negde možemo u skladu sa zakonom da pomognemo da ti ljudi se osjećaju bolje, da se čuje njihov glas, ali da nikome ne moramo da plaćamo reket, da bi morao da podržava nekoga u vlasti. Spreman sam da i to čujem, ali sve drugo... A kakvi zahtevi su stigli do predsjedništva Srbije? Oni su donosili... Šta su donosili? Pa ništa. Donosili su neka, kažu, pisma i sad se uslikaju, slika ih televizije kako su doneli tri kutije, verovali ili ne. A je li ima neki tekst? Molim vas, samo me saslušajte, sad ćete čujeti. Otkud znam da li ima tekst? Zato što u dva minuta kako se kamere pomere odatle, oni sami pokupe te kutije. Nisu stigli... Nisu ostavili nešto? Nisu ništa ostavili. Poneli te kutije, doneli ih i odneli sami sa sobom. To je pre dva dana bilo. Ali kako vam kažem... To je za slikanje samo? Pa naravno da je za slikanje samo. Sve je predstava. Sve im je predstava. Zato što... A šta će drugo da izmisle Đilas, Jeremić i ostali? A šta će drugo? U subotu dođe, e, u subotu uveče je odoh za New York. Čim se protesti završe. A ti Vučiću radi i bori se dole i za Trgovište, i za Bosilegrad, i za Sombor, i za Kikindu, i za Valjevo, i za Čačak, i za Kraljevo, i Kruševac, i Kragujevac, i za svako drugo mesto. I nije problem to. Dakle, suština je u tome da mi moramo
da dobro razumemo da Srbija mora da ide napred, da gura napred i da Srbija neće da se vraća u prošlost. I vešalima, time što će ljude da nazivaju, žene da nazivaju kurvama, time što će da prete svima u Srbiji, na sve moguće načine. Jao i ti ćeš da budeš lustriran, jao i ti si gotov, jao i tebe ćemo kao Milanovića i Komrakova, jao i tebe, to su priče za malu decu. Neće oni nikoga. I nigde i nikada. Ne zato što oni to ne bi želeli. Ne zato što su oni fini i pristojni. Nisu. Već zato što im pristojna Srbija to neće dozvoliti. I ozbiljna država im to neće dozvoliti. Znate u čemu su... Da vam otkrijem nešto, znate u čemu su oni pogrešili? Ja sam gledao proteste 2014. najpre, pa 2015. pa 2017. 18. i 19. Bili su mnogo brojniji protesti ranije. Mnogo brojniji. Posebno u Beogradu. Ali to niko nije smeo, to niko danas ne sme ni da primeti. Zato što danas njihovo veličanstvo, tajkun broj 2, tajkun broj 1 i tajkun broj 3 organizuju i zato svi moraju da govore da je to ogroman broj, da je to duplo manje, tri puta manje ljudi nego na pojedinim protestima koje organizuju Ne davimo Beograd, recimo. Ili koji su bili organizovani posle predsjedničkih izbora. Ali ni to nije važno. I to sve ostavite po strani. Suština je... Evo, oni traže ostavku. E sad, ovo je film za koji su napali da je pretnja učesnicima demonstracija, to je spot SNS. Hoće da čujemo. Što se tiče protesta. Šta je ovo? Vučić da je ostavku. I šta onda? Onda na izbore. Idioti, to gubimo. Narod ga hoće. Napišite Vučić vlada medijima. Ili Vučić je lopov. Lažemo, izmišljam. Ili Vučić lovi opoziciju. Koju opoziciju? Idite. Ali tajkunu broj jedan. Mnogo koštaju ovi protesti. Ej! Samo jedan. Za 5 miliona. Ajde, ajde, šetane za nove tri. Šta je preteće u ovom se? Ja sam vidio samo jedan problem. Da sam vidio ranije, molio bih one u stranci koji su radili na tome to promene. Oni su valjda htjeli da govore o sloganu za proteste, a trebalo je govore o 500 miliona evra. A ne da nekog spasavaju i da kažu da je ukrao 5 miliona evra. Ukrali su 500 miliona evra. Dakle, išli su im na ruku. A šta je pretnja, stvarno ne znam. Ste vidjeli kod svih kod sve ove dece na licima, samo osmeh i ništa više. Jedan, kako bih rekao, ništa posebno ne znači, osim što govori... U svakoj epizodi bele lađe imaju ovakve scene sa tajkunima. Osim što govore o njihovim navikama i osim što govore istinu kako su se tajkuni uvezali, tajkuni, neretko i s one strane zakona, kako su se uvezali da bi srušili vlast. O, to je istina. To nije nikakva pretnja. Kome se ovde preti? Ovde se preti možda samo meni. Da će sa tim koferima punim novca da me sruši ili nešto drugo. Onda sam video izjavu nekih od njih koji kažu vešala nisu pretnja, a kaže ovaj spot je pretnja. Za društvene mreže spoti, to im je pretnja. Pa su počeli... Napali su televizije koje su ovo emitovali pre neki dan. Čak nisu ni emitovali, nego su rekli ovaj spot se pušti, onda emituju 10 do 15 sekundi, da li je to najava kampanje. Pa ste, toliko su nervozni i u toliko su panici, zato što nemaju politiku. Nemaju plan, nemaju program, ne znaju šta će. Ne znaju ništa šta će sa sobom. Pa znaju šta će, da izbor... Ni pošto neće učestvovati na izborima, oni će izbore bojkotovati. Oni će na ulicama izvikati rušenje Vučića.
Evo, Čeda Čupić je rekao pre neki dan ispred demonstranata, kaže ili Vučić da podnese ostavku ili da ga mi smenimo. Pa dobro. Kakva je to institucija koju treba ti da podneseš ostavku? Je te izabrala ova institucija? Rešala ili... Da, ili kako da te smene, sad da vidim. Pa postoji ustavna procedura. Mogu da me smene, ali nemaju za to, uveren sam, ni dovoljan broj poslanika, niti narodnu volju za sebe. Ali naravno ništa to nije tako problematično. Jedino što ne može nasiljem. To je jedino što ne može. Ali sve drugo je ok, sve u redu. Demokratski je da pozivaju na bilo što od toga i ja na to odgovaram ili ne odgovaram. Ovde nema kordona, nema policije, nema... Od prvog dana si rekao... Mogu da vas pitam samo nešto, a vratit ću se na ovu temu. Znate li ko je ovo? Ne znam. Ne znate. Znate li videca ko je ovo? Vidite, ne zna niko. Je li vidi kamera ovo? Evo, kamera... Vidi kamera. Ne znam sad koja je kamera. Slika kao. Da vidite. Slika kao. Ako vidite, hoću da vam kažem, nije čudo što ne znate čak ni vi, gospodine Mariću. Zato što je to bila najbolje čuvana tajna u vreme takozvanog demokratskog režima. Ovaj čovjek je ubijen. Reč je o Ranku Paniću. Ovaj mladi momak je bio hrabri borac. Hrabri borac koji je štitio naš narod u Krajini. Junački se borio. Kažu da je bio brz, odvažan, hrabar i sposoban da je čuvao položaje srpske vojske i kada je proteran sa svojih ognjišta zajedno sa svojom majkom, došao je na proteste 2008. godine. Ali 2008. godine, za razliku od autokratskog i diktatorskog režima danas, koji ni jednog policajca nije poslao na njih, koji im je omogućio da se šetaju gde god hoće, kad god hoće, koliko god hoće, da zaustavljaju saobraćaj koliko god na mestima gde hoće, da rade šta hoće. Da sami obezbeđuju svoje skupove. Mi se jedino plašimo s vremena na vreme da se oni ne pobiju između sebe. Ali smo im omogućili da sve rade sami. Šta god hoće da rade u gradu. Nećemo im dozvoliti nasilje na drugim ljudima. Oni su ubili čoveka. Poslali su policiju na narod, iako narod na tim demonstracijama ništa nije uradio. Ni za što im nismo bili krivi. Poslali su ljude iz brigade, profesionalci, ljude koji nisu zaista odgovorni. Tom prilikom si i ti prebijen. To je sitnica. Ja sam bezbroj puta prebijen i sam sam učestvovao u brojnim sukobima i nikada nisam se žalio, nikada nisam kukao. To je moja stvar. Pustite mene. Ovaj mladi momak je ubijen. Ubijen je na demonstracijama. Niko nije smeo da objavi da je taj mladi momak ubijen. Ovi danas koji mi pričaju o medijskoj zatvorenosti, imali su zabranu da pomenu da je Ranko Panić ubijen. Njegova majka Smilja je išla od redakcije do redakcije. U to vreme došla do Srpske radikalne stranke. Mi smo tek od nje, mi joj nismo verovali, mi smo mislili da žena izmišlja. Mi, majka Smilji, Panić, nismo verovali šta se dogodilo. Ja nisam verovao. Pričao sam sa njom, tek sam posle tri puta kad žena plače rekao dajte ljudi da proverimo, dajte da vidimo u čemu se radi. Nisam verovao da takvi monstrumi mogu da postoje. Oni su krili da je čovjek ubijen. Jeste li čuli tada da je neko tražio od svih ovih velikih demokrata ostavku Tadića, Đilasa, Jeremića, Dačića kao ministra policije, bilo koga? Niko. Kad je objavljena vest o smrti? Niko, po 15 dana kasnije je objavljena u jednoj reči da je mladić nastradao. Vi, Mariću, ne znate da je to Ranko Panić. Vi to ne znate koji sve znate na srpskoj političkoj sceni. Ne znate zato što nije dozvoljeno da to lice bude zapamćeno. Zato što je to lice čoveka koji nije njihov. To je lice čoveka koji je krezub po znacima naroda. Da li je odgovarao neko? Da li je utvrđeno? Ma utvrdili smo mi, pa odgovaraju ljudi danas. Sad se sudi. A sad, tako je, već je nešto i presuđeno. Ali i ljudima koji nisu ti ljudi bili najodgovorniji, već oni koji su poslali policiju na narod. A da narod ništa loše nije uradio. To su bile demonstracije povodom hapšenja Radovana Karadžića. Tako je, 2008. godine, u junu mesecu.
poslali ste ljude da tuku svoj narod, jedno lice ubijeno. Niko nije rekao izvini. Niko nije rekao izvini. Kome se danas nešto dogodilo? Nikome ništa. Možete šetati koliko hoćete. Možete raditi šta hoćete u gradu. Jedino što vam nećemo dozvoliti, to su nasilni upadi u institucije, to je prebijanje ljudi. To je jedino što vam nećemo dozvoliti. Sve drugo radite šta hoćete, koliko god hoćete. Šetajte do mile volje. Šta god hoćete radite. U kojoj to zemlji još ima? Videli ste rumunsku premijerku danas, Gioricu Dancilu, našu prijateljicu, iskrenu prijateljicu srpskog naroda i Srbije. Kritikovala Francusku, kaže, šta mi vi držite predavanja, napadate me ovde u Evropskom parlamentu, u Savetu Evrope, da smo mi loši prema demonstrantima. A pogledajte šta vi radite demonstrantima, koliko ih pohapsite, koliko ih prebijete. A mi nikoga. Mi nikoga. Nikoga dirnuli nismo. Radite mi kad vidimo obračunaj sa žutim Francuzima, mi smatramo da to normalno. Naravno. A zamislite se to dešava u Srbiji. O kakvoj bi diktaturi govorili? Pa sankcije bi o predsedniku huliganu, o sankcijama, o ne znam ni ja čemu sve. Sve vam govorim kako su u svemu dvostruki aršini. Kako imate jednu javnost za njihove potrebe u kojima je u redu je to što ih zovete kurva, ali nemoj da ih zovete kurva zato što to nije politički profitabilno. Ne zato što te žene nisu kurve. A žene naše nisu kurve. Nego su dobre i ozbiljne i odgovorne žene. Već zato što im to nije politički profitabilno. Je li to ta Srbija? Je li to pristojna Srbija? Pristojna Srbija neće da bude teo takve Srbije. Pristojna Srbija hoće da bude sa ženama koje su majke, ćerke i sestre i koje se bore i koje rade za ovu zemlju. Pristojna Srbija hoće da vode u fabrike, a ne u vešala. Pristojna Srbija nije Srbija u kojoj krijete lice ovog mladića, u kojoj krijete lice stradalog ubijenog dečaka, čoveka. Zato što vam to politički ne odgovara. To nije pristojna Srbija. Hoćete da vas podsjetim, Milomire, šta su govorili od kada sam preuzeo vladu? I neko je rekao, pa kako to sve preživljao, šta sve? Nije važno kako. Što bi rekao Bojko Borisov, golema grbina. To kaže velika leđa, valjda u prevodu, sa bugarsku. Dakle, 2014. godine, jesu li rekli tada stotine mrtvih u Obrenovcu, svuda po Srbiji i tako dalje? U vreme popova. Pa onda kažu, bacate ljude u peć u Lazarevcu, iako mi nemamo visoku peć u Lazarevcu, ali oni pobrkali sa Smederom, nego lupetaju što stignu. Kad je to prošlo, izvinite, mi smo se malo zavitlavali, šalili smo se. Pa šta sad? Nije strašno. Nema mnogo veze. To što smo izmišljali, nije to u krajnjoj liniji ni najbitnije. Onda ste imali slučaj zatrovana voda u Beogradu. Dođe policija i pita, jeste vi ljudi normalni da pričate zatrovana voda u Beogradu? Da li ste normalni? Da li razumete šta to radite? To se radilo u vreme Drugog svetskog rata, pa jedni drugima to pričali, Nemci našima, mi Nemcima i tako dalje. Šta radite to? Pa mi se malo šalili, što sad ima veze, ja to pustio na društvene mreže. Malo ste se šalili. Pa ste se onda malo šalili sa vakcinama, pa smo imali ne znam koliko desetina mrtvih među njima i dece, zato što ste se vi šalili malo sa vakcinama. Jer vam je bilo lepo da lupetate gluposti po društvenim mrežama kako nam vakcine nisu potrebne. Malo ste se šalili. I tako ste se malo šalili i sa otetim novinarom kad ste pričali da je taj novinar ubijen. Podsjetit ću vas, Vučiću, ako ga ne nađete, shvatit ćemo da je novinar ubijen samo zato što je novinar, pa kad smo našli novinara, onda šta se desilo i tako dalje. A taj novinar je na svakoj tvojoj konferenciji za štampu. Pa nije ni važno, puste sa tog čovjeka, nije on važan. Ja vam pričam o njihovoj reakciji, pa su se malo šalili. Ovo sa vešalima, malo smo se šalili. Malo pertle doneli, to žene kurve. Malo se mi to šalimo usput, trebalo je da im kažemo su ustaške kurve. Aj prekinite više se šalite. Pre dva dana je objavio da je Beograd najzagađeniji grad na svetu i posle ispostavilo da to nije tačno, da je to... To su takve sramne stvari. To su takve sramne neistine. Da ja jednostavno nemam reči. Ali to je ono čime se bave neki ljudi svaki dan i sve su lažne vesti. Pa šta ćete vi sad s ovim dečakom kome su uništili život? Oni su jednog primernog mladića, inače iz Niša je dečko, ovo je snimak Zona televizije Niške. On nema veze sa Beogradom. Primernog mladića, odličnog sportistu. Vi ste ga doveli u situaciju da mora da se brani da on nije taj čovjek koji je nosio vešalo. On čovjek iz SNS-a. Ali vi polazite od sebe. Dakle, to je lična projekcija. Vi biste to radili. Vi biste ubacivali provokatore. I ne možete da razumete da mi to ne radimo. Ne možete da razumete da mi to ne radimo.
A šta mi imamo da vam radimo kad se vi između sebe svađate i bijete? Jedni te pitaju što si pokrao tolike pare i to te pitaju najnormalniju stvar. A ti im kažeš majku ti tvoju pedersku i malo ružnije od toga, ali ja to ne smijem da izgovorim. I sad mi ti pričaš o demokratiji. I ti mi pričaš o pristojnoj Srbiji. A pri tome se mi trudimo da nikoga ne uvredimo kada tu grešku napravimo, izvinimo se odmah. Vodi računa da ne kažeš čak ni sve ono što misliš, zato što je važno da pokažeš poštovanje i da po starom pravilu audiatore altera pars, da se čuje druga strana, da sve saslušaš, da sve sagledaš, da sve vidiš. A čekajte, je li ovo istina ili nije? Je li ovo Ranko Panić? A kad ste čuli da su rekli izvinite što smo ubili Ranka Panića? Što, pa to nije palo na pamet ne ostavku da podnose, nije palo na pamet da pomenu ime tog čoveka, bre ljudi. Jel razumete o čemu govorim? Pa ubice Ćuruvije nisu umeli da kazne za 12 godina, 13 godina svoje vladavine. A toliko je misija, toliko... Pa zato što je sve služilo, zato što njima sve služi. To je, čak su koristili njima i smrt sve služi, samo Ćuruvije da bi za svoju reklamu. A ne njima sve služi je, su žali samo Ćuruvije da bi mogli da pljačkaju. Samo da bi oni mogli da budu na vlasti, da pljačkaju, koliko im to koristi za ocrnjivanje političkih protivnika, da mogu da pljačkaju, ništa drugo. To je suština cele priče. Kako to ne razumete? Sve su pola stvari koje njihovi politički lideri, tajkuni, danas preduzimaju. Dešava se zato što im ponestaje jedan za drugim izvori finansiranja, odnosno krađe novca koje su provodili u prethodnom periodu. Šta mislite, odakle tolika nervoza što nisu uspeli da otmu još dve televizije, pošto imaju najveće kablovskog operatera, pošto imaju ne znam koliko televizija, novina u Srbiji i tako dalje. Novine koje nagrađujete, a koje izmišljaju intervjue sa svetskim liderima. I kažete, to su nam najbolji među nama. I šta da radite? I ja kažem, ok, čestitam i takvima. I sve je super. Ali vam pričam samo o takvim dvostrukim aršinima, koji su zastrašujući. Ali to ljudi prepoznaju, to ljudi vide, to ljudi znaju. Na kraju ljude interesuje država Srbija. Ljude interesuje njihov život i njihov napredak. Ne interesuje ljude ko će od ovih da ima više ili manje para u svom džepu i ko će od toj kuna da bude bogatiji, a ko siromašniji. Ljude interesuje ova zemlja. Oni navijaju za Srbiju, a ne za DS, SNS, savez ovaj, savez onaj. Ljudi u Srbiji, 99% njih navija za Srbiju. Za svoju zemlju, da ta zemlja ide napred i zato cene rad, zato cene marljivost, zato cene trud i zato na kraju krajeva cene i poštenje. A ne... Vidite... Vidite, oni govore o izbornim uslovima. I mi im kažemo, evo vam ljudi, uradite šta hoćete sa biračkim spiskom. Mi od vas nasledili birački spisak. Vi ste nam ostavili birački spisak. Za sebe ste ga pravili. Ljudi, nema tu vi na biračkom mestu. Samo da bi ljudi u Srbiji razumeli. Kad smo imali izbore u Beogradu, mi smo imali po 3 puta više ljudi iz opozicije nego ljudi iz vlasti. Za onim stolom kad dođete glasati. Po 3 puta više. Jer imate stalni i prošireni sastav biračkog odbora. Sve liste imaju pravo na prošireni birački odbor. I tu sedi 10 ljudi iz opozicije. Sad mi objasnite kad neko kaže dođe mrtav pa glasa. E, kako glasa mrtav? E, objasnite mi to. Hoćete kažete da neko dođe, pošto drugi put ne može da dođe... Pa kaže kapilarni glasovi, pa ne znam... Čekajte, šta znači kapilarni glasovi? Ne znam, čuo sam da to pominje. A znate šta znači kapilarni glasovi? To je kad ljudi prikupe, recimo vi kažete, ja sam simpatizer SNS-a, svi znaju da niste, ne brinite, ali ja sam ovo hipotetički uzeo. Slušaj, nemoj da vređaš, ja već godinama glasam za SNS-i. Stvarno? Počastvovan sam ako je to istina. Hvala na glasu. Dakle, ti ljudi, vi imate opštinske odbore koji se pripremaju za izbore i gledaju koliko imaju članova, koliko imaju sigurni glasov. Uobičajene izborne radnje, ništa više od toga. A onda kažu, imamo ugledne pojedince. Jedan od njih je Milomir Marić. Milomire, vi se krećete u krugovima koji nisu uvek naklonjeni SNS-u. Možete nam napraviti listu od 30 ljudi koje ćete vi izvesti na birališta tog dana, na koje možete da izvršite uticaj, pošto su važni izbori, da glasaju za SNS. I vi kažete, ne mogu 30, ali doneću vam 5 kapilarnih glasova. Mi kažemo, hvala vam na tome. Vi nam kažete koji su ti ljudi, mi samo znamo da li su oni izašli ili nisu izašli.
I tu nema ničega što se radi na biračkom mestu, već to možete da pravite analizu posle izbora i da vidite da li ste imali uspeha po tom pitanju ili niste imali uspeha po tom pitanju. I nema tu ničega tajnog, niti bilo čega zlokobnog. To rade sve političke stranke svuda na svetu. Od Amerike do Francuske, Rusije, Nemačke i svake druge zemlje. Nego oni ne znaju šta će sa sobom. Kada ne možete da pobedite na izborima, onda morate nešto da izmišljate. Izmislili su Kaže, Vučanina, neki džipovi idu, ošišani ljudi. Idu ošišani ljudi. Je li Vuk Vučurović možda? Ne znam ko. Taj ošišani, ovaj, inače još jedan stručnjak iz Đilasovog tabora, ošišan. Ne znam na koga još misli. Kao oni prete. Ljudi. On meni ovako najviše ljudi, liči na te ošišane. I ljudi glasaju tako ko što glasa i oni sad smatraju da ne može pod ovim uslovima da se glasa. Ljudi, i oni rade? Treba ulica da izabere novu vlast u Srbiji. Da se izviče na nekom trgu, na ne znam čemu, kao u 19. veku. Kao Landsgemeinde, što je bio slučaj s početka stvaranja demokratije u Švajcarskoj. Okupe se na brdu, pa dignu ruku. Pa gde će oni? Pa dobro, zanimljivo je to, ali nije baš realno. Kako gledaš ti na demonstracije koje se organizuju paralelno u više gradova Srbije? Oni u tom svom svetu smatraju da je bitka dobijena i evo danas je Umas Nikola koji je rekao ako ovo ne pobedi, ja se selim iz zemlje, kaže, ja ću da budem, kaže, Pakistanac, Afganistanac, Sirijac i kaže... Nisam video to, niti pratim. Ja ću da budem Srbin. I ostaću građanin Srbije. Kad sam uspeo da ostanem i opstanem u Đilasovo, Tadićevo, Jeremićevo i vreme svih tih koji bi danas... A koga bi ovi gumci obesili? Da li tebe ili Bikovića ili Mikija Manojlovića? Ja mislim da oni njima više smetaju. Za mene je... Za ove mlađe Biković, a za legende Mikija Manojlovića. Preživali smo mi užasne vlasti. Jedna od najgorih je bila ta vlast koja je razorila sve naše fabrike pljačkašku privatizaciju provela dok su se oni bogatili. To smo preživjeli. Što se tiče Mike Manojlovića i Bikovića, vrlo su pristojni ljudi, ja neću da ih dovodim u bilo kakvu situaciju, jer to nisu članovi stranke koju vodim. Oni nisu partijski opredeljeni. Šta je rekao Mike Manojlović? Samo da su toliki glumci toliko puta zloupotrebljeni. Ne, Mike Manojlović je rekao da ne vidi razloga za proteste i govorio o nekim drugim stvarima, ali sam ja bio zapanjen, iznenađen i začuđen kako su hajku poveli protiv tog čovjeka. Da mu se oduzme nacionalna penzija i da je on to uradio što se jedan avion Air Srbije zove Miki Manojlović. Tako sam pročitao da... Stvarno? A ko je to mogao da izgovori? Pa neko ko misli da je trebao avion da nosi njegovim. A koji je taj koji misli da je od živih glumaca u Srbiji veći od Mike Manojlovića. Kažite mi vi, molim vas. Pa ja ne znam, možda i Sergej to misli, možda Kojo, ne znam u ko. To su... Jedan je političar. Ne mogu o tome da govorim. Ja mislim da ljudi sve razumiju. Ja ne mogu da govorim i ne želim da govorim na takav način. Mislim da je veličina Mike Manojlovića tolika da to sve što bih ja rekao u prilog ili protiv bilo bi smešno i pogrešno, a sve što neki drugi govore, mislim da govore više o sebi nego o njemu. Što se tiče gospodina Bikovića, samo ljudi koji drže do sebe i koji imaju snagu da izdrže sve pritiske i sve napade, mogu tako da se ponašaju. Ali to govori gde je pristojna Srbija. I to govori koliko imate običnih ljudi, ljudi koji ćute svaki dan i koji žele dobro sebi, svoje porodice i svoje zemlji, a koji ne mogu da budu dovoljno glasni da se čuju svakog dana. Da se vratim na ono o čemu sam govorio. Dakle, mi im kažemo, evo vam birački spisak, ljudi, uredite kako hoćete. Napravite što god hoćete s biračkim spiskom. Evo. Samo nemojte žive ljude da sahranjujete. A sve ostalo, dakle, da možete da glasate i vi, kao dokazani glasač SNS-a sad, ja i mnogi drugi, da nam ne kažu da nismo u biračkom spisku. Sve drugo radite šta hoćete. Nema nikakvi problema. Sve što hoćete. A kažete, ne valja medijska situacija. Danas u eri društvenih mreža, gde 80% Srbije na društvenim mrežama
To je glavni medij. A vi imate najveće kablovskog operatera. Imate televiziju pod rednim brojem 1 koja vodi kampanju protiv nas 24/7. Imate, ajde neću da kažem ništa o drugim medijima, ali pogledajte dovoljno i dnevne listove i nedeljnike i druge neke televizije. I na kraju se to sve svede na Pink, pošto Željko Mitrović sme da kaže kakav je njegov, javno i jasno sme da kaže kakav je njegovo političko opredeljenje, kao što to kaže i CNN, nedvosmisleno. Kao što to kažu i mnogi drugi mediji u svetu, jer je prošlo to vreme u kojem trebalo bi to da bude zasnovano na informacijama, ali naravno ti imaš pravo da pokažeš svoje opredeljenje i koju politiku kao privatnik podržavaš. A što se RTS-a tiče, ja mislim da je to jedna pristojna televizija, a mislim da mnogo više primedbi bih imao ja, a ne smijem da ih izgovaram, nego što bi mogli da imaju oni. Ali da vas podsjetim kako je izgledao i šta je bilo u njihovo vreme. U vreme demokratske vladavine. Ni jedna televizija na kojoj je bilo ko mogao da govori bilo šta. Ni jedna televizija. Sve je bilo pod apsolutnom kontrolom. Ni jedna novina. Ni jedan nedeljnik. Niko i ništa. Nigde. I opet su izbore izgubili. Njihovi politički lideri ne mogu da razumeju da morate da imate politiku. Oni ne mogu da razumeju da ne mogu da pridobiju ni glas, a kamoli stvarnu podršku Dragoljuba Mićunovića, Gordane Čomić, koji sve najgore govore o meni i sve najgore misle o meni. Ali su tu ipak neki ljudi koji neku pristojnost imaju i koji razumeju politiku. Ili Nataša Vučković, ili ne znam ko. I oni ne mogu da idu sa ovima. A vi hoćete da ih terate zato što vam je popularno da vičete dole Vučić ili dole bre Vučić, e dajte vešale ili ne znam šta. Ne ide. Mnogo pristojnih ljudi izlazi iz takvih vagona i hoće da idu u voz sa pristojnim ljudima. Nisam u ovom slučaju govorio o ovim ljudima. Dakle, ali vam pričam samo da to normalni ljudi vide. Vi imate 100 godina demokratske stranke, došao vam Đilas koji vam je uništio demokratsku stranku. A nisu došli ljudi koji su i danas u toj stranci. A da to niko nije smio ni da primeti. I da to niko nije smio ni da kaže. Da čovjek je otkupio demokratsku stranku od Razvojne banke Vojvodine. Ima, čak su i rukovodioci dali hipoteku na svoje stanove. To je bilo najsmešnije. On je vlasnik i njihovi stanovi. Cijela ova priča sa Maleševićima, ako je to istinito, ovo što je Informer objavljivao, kao i ono prethodno što je Kurir objavljivao, ja se nisam time bavio, da budem iskren. Ja sam bavio ovih 500 miliona evra, za to znam. Za ovo ne znam, ali to bi bilo onako kao šlag na torti. Prvo, ko je odabrao Đilasa da bude vođa opozicije? Razvojna banka neka. On se hvali da je, eto, svi su gubili od Vučića. On je jedini čovjek koji je dva puta smlatio Vučića za mesto gradonačelnika i tako se hvali i kaže, eto, ja ću ga opet pobediti. I koliko puta izgubio? On kaže da je dva puta pobedio. Koliko puta izgubio? 4 ili 5? A to što je dva puta pobedio, znate kako je pobedio? Jel se sećate? Da podsjetim građane. Onda kad su socijalisti, dok sam bio u radikalima, i to onda kada su socijalisti prešli na drugu stranu. Kad su jedno potpisali sa mnom. Jednog dana su bili s tobom. Jedno potpisali sa mnom, a posle 2 meseca prevarili i otišli na drugu stranu. I toga se svi sećate. A kad je bilo direktno, pogledajte rezultate, Đilas Vučić, ja mislim da nikada niko ubedljivije nije gubio. Ne zaboravite, Saša Janković je bio neuporedivo u sve to što mislim, a ne sve najbolje o gospodinu Jankoviću, svakako bio neuporedivo ozbiljniji takmac. Saša Janković je dobio u Beogradu 24%, Jeremić nešto više od 24%, Jeremić 7, to je 31%, a svi oni zajedno podržavši Đilasa, dakle, Đilas kada ih vode nisu dobili 18%. Nisu ljudi glupi. Sve ljudi znaju. Samo što i ovaj podatak niko ne smije da izgovori. Niko nigde nije smeo obično da sabere obične brojeve i da pokaže narodu. Ja vam pričam o izborima u Beogradu koji su bili. Dakle, tako da, pošto brojeve pratim, pomalo se u brojeve razumem, ja razumem zašto je tolika nervoza kod njih. Ja razumem zašto kada neko napravi spot koji onako se nasmete i koji govori o njihovoj prirodi i ni o čemu više i ništa novo ne otkriva, zašto oni govori, jao, ovi su u panici, moraju spotove. Pa ne, ali tu je jedna velika greška. Tu se pojavljaju neki tajkun broj 1, a
verovatno Đilas misli da on taj kum broj je. Da, i sad to je možda greška, to je uvreda, šta? Mogu je zbog dve stvari se ljuti, što je ovdje Mišković prikazan kao taj kum broj 1, a on kao taj kum broj 2, pretpostavljam da su tako htjeli da prikažu. Autori su tako. A drugo je ovo što Đilas zna da je 500 miliona evra u pitanju, a ne 5 miliona evra, tako da... Svi ima tu materijalni greški. On se sitnicama ne bavi. Lideri opozicije najavljuju da treba internacionalizovati proteste u Srbiji. Jednu podršku... Pa da sve ambasade izađu u šetnju. I do sad su, nije spodnosti. Evropski parlamentarac Ivo Vajgl, koji je bio nekadašnji port parol ministarstva spoljnih poslova ondašnje Jugoslavije i slovenački ministar spoljnih poslova, on kaže Evropa treba da pogleda šta se dešava u Srbiji. Vuk Jeremić najavljuje internacionalizaciju ovih protesta. Koliko ovi protesti tebi smanjuju manevarski prostor u razgovorima oko Kosova? Kod ozbiljnih ljudi. Očigledno da se ovo uklapa u ono, mi smo se smijali kada je Haradinaj najavljivao da ćete srušiti za 30 dana. Ja se nisam smijao. Nije bilo smiješno. Ali onda smo vidjeli da se nešto dešava u Beogradu. Sad ne znamo kakva je to veza. Ja mislim da je bilo veoma važno da sad pređemo na ozbiljan deo. U ovom šaljivom delu najbolja je bila reakcija, da li Đilas ili Jeremića, vi to znate, Mariću, kada su napali Marka Uljarevića, čovjeka koji nema veze ni sa strankom koju vodim, ni sa bilo čim, kada su ga napali zbog toga što kaže moraju da kupi stan u Beogradu na vodi, valjda ga je Vučić naterao ili sam ga molio ili tako nešto. Dakle, ta vrsta ludila, dokle tu ide, da neko uloži koje sam zaradio svoj novac, 100, 200 hiljada, ne znam koliko. Evo, Goran Bregović je u ovoj emisiji rekao da je kupio dva stana u Beogradu. Nikad ga nisi upoznao. Nisam ga, nažalost, upoznao i hvala mu na svim pristojnim rečima. I on te je podržao, znači, niti ima neku korist od toga, niti se druži s toga. Kako nema, i on će da bude bot i Vučić je neki kreten ili ko zna šta već. A čovjeka ne poznaješ? Ne, nisam ga, nažalost, upoznao. Volao bih, znam Rako Marića i njega poznajem. Nisam ga 100 godina video, kako se to kaže u našem narodu, ali Gorana Bregovića nisam nikad imao čast da upoznam. Ali i on je izgleda kupio stanove zato što sam ga ja naterao. Možda će Đilas da mu kaže da nije pošteno zaradio kao on. Ko zna, znate, to je već doza ludila. To je već za neke druge čike da rade svoj posao. To nije za mene na to da im odgovaram, da budem iskren. Tako da ja tu da pomognem ne mogu. Da se vratimo na važno pitanje ovo oko Kosova. Videli ste koliko pažnju su i pojedine spoljne službe i prištinski mediji pridali protestu u Kosovskoj Mitrovici. Na skupu je bilo ukupno 76 ljudi, od toga 23 su bili novinari. Čak i u ovih 53 je bilo novinara koji su bili kao građani. Pri tome ih je bilo 7 iz Kraljeva, ne znam kako se zove ova njihova grupacija koja im svuda ide da podržava te proteste. I deo odbornika sa liste stranke gospodina Ivanovića sa članovima svojih porodica. Dakle, od običnih ljudi i, naravno, Rada Trajković. Interesantno je da nisu bili prisutni ni Marko Jakši, stariji i Ristić. Ne bih da govorim o čemu se sve radi i nije moje da ulazim u njihove odnose. Ali gotovo niko, dakle, to nije podržao. A su slikali onu ženu koja je kao aktivista SNS-a koja je bio na tvojim mitinzima, koja im je samo rekla, pogaj, ovi nam se Albanci smeju, kaže, nemojte to da radi. Nisam to ni primetio, niti znam o čemu se radi. Nešto drugo sam htio da kažem. To je bila, postignut je veliki uspeh tim skupom. To je bila najveća vest u svim albanskim medijima. Dakle, prethodnog dana je bilo 6000 ljudi u šetnji. 6000 ljudi u šetnji. Tražili su ukidanje taksi. Tražili su prava za srpski narod. Albanski mediji su izveštavali u po jednom malenom pasusu ili uopšte nisu izveštavali o tome. Zato što ih srpska muka nije interesovala. O ovome vidjet ćete tekstove, fotografije gdje se skupilo, dakle, 50 ljudi prema
5.000 ili 6.000 ljudi, dakle najmanje 100 puta manje. Ali oni su nosili transparente 1 od 5 miliona, kao u Beogradu. To je sve u redu, nemam nikakav problem sa tim. Pa se pričalo, ovo su Termopili, ne znam šta će neko da nam radi. A sve to govorite da biste ocrnili svoj narod i da biste rekli da su Srbi ubice. U stvari, Albanci su divni i dobri, a Srbi su ubice. Što to radite? Što radite to protiv svoje zemlje? Što radite to protiv svog naroda? A što to radite, ljudi? Pitam pre svega ove političke lidere odavde koji su ih na to huškali i terali. Ali svejedno, to je valjda nekome ispravno i moje je da ćutim i da trpim i da čujem od svakoga svaku grču reči, da ne smijem, kao što vidite, nikoga ni da uvredim, niti da bilo šta kažem. A da li sam zabrinut za naš narod? Užasno sam zabrinut. Što vi vidite da ovo ludilo među Albancima ne prestaje. I čekao sam, čekao sam. Da li tu ima neku logiku? Očekivalo se da će danas ili sutra. Sećate li se da sam rekao da će problem biti dugotrajan na početku? A mi smo naivno verovali da će to brzo da se završi, da je to prolazno, da je to sredstvo pritiska, da će to pod pritiskom Amerike, Evropske unije, da se brzo završi. Evo, Albanci u Prištinu dobili pismo iz te departamenta, ili ukinete takse, ili će vam uvesti sankcije. Ništa se nije desilo. Ja ne mogu da kažem da su Amerikanci po tom pitanju bili nekorektni. Ali mi je čudno da Albanci ne slušaju one koji su im stvorili kako oni misle državu. Prilično mi je čudno. Kao što mi je prilično čudan evropski stav u kojem... Da nemaju mehanizam, da nemaju... Slegnete ramenima i gurate dalje, jer šta je cilj? Da ih opsujem sve ili da kažem ne znam šta, nema smisla. Na ovo kažem hvala. Hvala što ih pozivate na to. Hvala što im to kažete. To je sve što možete da kažete. Sve drugo bi vašu zemlju dovodilo u opasnost. A to ne smije da se dogodi. I ne smijemo zemlju da dovodimo u opasnost. Jer da vas vratim na početak emisije, ako smijem na trenutak, ja želim da sutra dočekam u Srbiji najvećeg investitora svih vremena. I to želim za samo koji mjesec da ga dočekam. I da kažem, uspjeli smo. I da se smijemo duveta duveta. A da mi oni govore, ovakav si, onakav si, najgori si na svetu, a ja ću da zapišem u tefter. E, ovo su stvari koje ostaju za istoriju. Kao što i, znate, i klinički centar u Nišu, i klinički centar u Beogradu, i Novom Sadu, i Kragujevcu koji ćemo da izgradimo, ostaće u istoriji. Jer će ljudi reći, kao i Višegradsku, koju smo, Dragiše Mišoviće koju smo obnovili, dakle, kao i to što ćemo pravimo Dedinje 2 i sve drugo, ostaće u istoriju, neko će reći, to je za vreme Aleksandra Vučića i Ane Brnabić urađeno. I u okviru ove kampanje ja ću da pozovem Anu svuda da ide sa mnom. Svuda da ide sa mnom kad može. Ne da ide po ceo dan, ali bar na te skupove gde se obraćamo ljudima da dođe i ona. Da govorimo kao tim, da govorimo kao neko ko razume šta je budućnost Srbije i kakvu budućnost Srbije želimo. Nadam se da će da prihvati. Izgledalo je da smo na domak sporazuma o Kosovu. Ma nije izgledalo nikada. Iako niko nije znao šta je to razgraničenje, šta je demarkacija, šta je podela, to je još uvek bilo u sferi tajne diplomate. I predsjednik Trump u pismu tebi i Hašimu Tačiju je rekao da vas očekuje u Beloj kući da potpišete sporazum o Kosovu. Evo, najavljaju se Nobelova nagrada za Zajeva i Ciprasa. Ako bi potpisali sporazum o Kosovu... Dobio bih Nobelovu nagradu, ali da? Dobio bi Nobelovu nagradu. Ej, pa da vam nešto kažem. Ja sam se tome smijao još 2013. godine takvim stvarima i rekao sam im, aj pustite mene. I mene i Dačića nema na zemlje. Evo i Dačića su predlagali za Nobelovu nagradu. Ili je malo jesu oni, a malo jeste i on. Za briselski sporazum. Malo je Tači sebe predlagao, malo Dačić sebe, pa sve tako kad se sklopi, pa to bude tako. Ja sam smejao i tad.
Puste bre Nobelove nagrade. Dačić je tada uradio važan posao za Srbiju. Imali smo 5 godina da možemo, uz podršku mnogih, 5 godina smo imali u miru. Za razvoj, za investicije. U miru da kupimo i da dobijemo, a da pravimo kompromise s Albancima. Kad govorite o razgraničenju, pošto su svi nešto skočili, valjda su mnogo pametni, moje pitanje je, pa nema problema. Vi stvarno hoćete da kažete Albancima, Albanci će to s oduševljenjem da prihvate, pa će onda da sede i da čekaju otprilike šta ćemo mi sledeće da uradimo, da im lepo vi objasnite da je Kačanik staro srpsko mesto i tako dalje, pa ćemo mi sad da ušetamo unutra i verovatno na konjima ili ne znam gde i kako. Prekinite bre da pričate gluposti. Prekinite da lažete decu, nego im kažete šta se tamo zbiva. To je mesto koje ima najveći broj ISIS-ovaca ili ISIL-ovaca, kako god hoćete, po glavi stanovnika u celom svetu. Kažite ljudima kojim granicama govorite. Onima kojima mi govorimo ili onima o kojima govore neki drugi. Hoćete li da rešavamo problem ili hoćete ponovo da se bijemo? Ako hoćete ponovo da se bijemo, samo da vidim gde su čija deca i čija će deca da stradaju. Ja nisam siguran... Sirotinska uvek. Ja nisam siguran da mnogi od njih koji se tako junače razmišljaju na taj način da njihova deca ginu. Moja deca neće nigde da idu. Imam 2 muških, 1 žensko. Jedan je spreman i on, šta god da se desi u Srbiji, on će tu da bude. Ali ja ne bih volao da ide u ratove i sukobe. Neću ni Danilo ni Vukan da imaju ratove i sukobe. I neću ni da Milica odrasta. Pomenuo sam svoju decu kao sebični roditelj, a moj posao je da brinem o još 2 miliona dece. I o svakom od njih hoću da brinem, da uradim sve što mogu. Sve što mogu. Sve što nije ponižavanje i rušenje Srbije, da sprečim da dođe do bilo kakvog ratnog sukoba. A da čuvam dostojanstvo i humanitet. A nemoj o tome da mi pričate vi. Nemoj o tome da mi pričate vi koji ste se nakrali para, političari, i koji ste svoju decu sklonili u inostranstvo, ali mi ovde držite moralne pridike o tome kako treba da se bijemo za Kosovo. A ne znate ni gde je Kosovo, niti znate neko mesto, niti znate bilo šta tamo. A ste decu sklonili na elitne fakultete, svuda po svetu, a znate da držite patriotske pridike. Nemoj da mi držite patriotske pridike. Zašto se bolje borim za Kosovo od svih vas? I više sam ga sačuvao. I više danas imamo na Kosovu i ne mnogo manje ljudi sa mnogo manjim padom i odlaska ljudi i svega drugog nego što smo imali u njihovo vreme. I danas se Srbi na severu i Srbi u Gračanici i Srbi u Štrpcu i u Kosovskom Pomorovlju osjećaju slobodnije nego što su se osjećali pre 10 godina. Jer su tad brinuli za svoju bezbednost svakog dana. I danas brinu. Ali siguran sam za nijansu, bar u manjoj meri. Uspeli smo čak reverzibilni proces da napravimo. A koja je to zemlja povukla priznanje u njihovo vreme? Jel se to oni bore ili se ja borim? I drugi ljudi, Jana i Ivica i svi drugi. A ko se bori tu? Kažite mi, Mariću, jednu zemlju koja je u njihovo vreme povukla priznanje. Kad su ti heroji upravljali ovom zemljom, prema što su svoju decu poslali zemlju. A da li smo mi upravo zbog povlačenja priznanja i kažnjeni? A neki bre biraju Mariću da im se... Ne mogu. Izvinjam se. Ramuš Haradinaj je rekao, kaže, nismo mi uveli ove takse 100% ni Americi, ni Evropi, koje nas pritiskaju sada. Mi smo to uveli Rusiji. Jer Srbija je uz pomoć Rusije sprečila da uđemo u Interpol, u UNESCO. Rusija, Španija pomaže Srbiji. Da, mnoge zemlje povlače priznanje. A Putin je čuo za tu Haradinajevu izjavu taman koliko za Obradovićevo pismo. E, taman isto. I sad strašno se nasekirao Putin zbog toga što mu je rekao Haradinaj. A Haradinaj je to rekao, je sad ću Tačiju da kažem, a on se viđa tamo s Putinom da ovi moji Amerikanci vide koliko sam ja protiv Putina. Kao mala deca. Su priče za malo deca. Oni kao da se otimaju ko je veći miljenik Amerike. Dobro.
veći miljenik. A ja, vidite, se ne otimam za to da bude miljenik ničiji. Imamo divne i dobre i bratske i prijateljske odnose s Rusijom. A ne čujete me, iako sam dobio orden Svetog Aleksandra Nevskog od Vladimira Putina, nisam ga dobio od Jeljcina i Gorbačova. Dobio sam ga od Vladimira Putina. Ja se uvek dičim. I pored toga što se nalazimo na evropskom putu, otvorili 16 poglavlja, ja se dičim time što sam Srbin i što radim za Srbiju. Ja radim za ovu našu zemlju, za ovu našu teritorijalno malu zemlju sa relativno malim brojem stanovnika, jer to je moj posao. To je moj posao i to je najveća ljubav koju možete da imate. Možete da imate samo prema svojoj otadžbini. Volite i poštujete i neke druge, ali takvu ljubav možete gajiti samo prema svojoj otadžbini. I hoću da budem neko koga će da poštuje, ne da bude miljenik, koga će da poštuje naš narod, čak i kada ne glasa za mene, kao i oni koji glasaju. E, to je ono što je meni najvažnije. A da bude miljenik stranih ambasada, nikada nisam bio i nikada neću biti. Jer ja hoću da Srbija bude nezavisna. Da li si pod svakodnevnim pritiskom raznih svetskih sila koji imaju različite ideje za rešavanje kosovskog pitanja, za nastavak pregovora iz raznih institucija i u Evropi i u svetu najavljuje se da će pregovori biti nastavljeni. Stav Srbije je da nema pregovora dok traju takse, dok traje otimačina Trepče, dok se povlače jednostavno. Je li se taj stav promenio? Nije. Od onog sastanka sa Tačijem u Briselu koji je trajao nekoliko minuta do danas nema ništa novo. A slušajte, ja ne mogu da kažem da mene poziva neko i da mi sad pokušava da mi naređuje, jer oni znaju da tako sa mnom ne mogu da razgovaraju. Znaju da Srbija više nije slaba kao što je bila 2008. i 2010. godine. Sa druge strane, mi se ne ponašamo bahatom i poštujemo međunarodno-pravne principe. Mi razumemo i realnost. Suština je u tome da morate da zaštitite svoje interese, morate zaštitite svoj narod. Mi moramo da se dovijamo na sve moguće načine kako da pomognemo i kako da čuvamo svoj narod na Kosovu i Metohiji. Ako to nećemo mi da radimo, a ko će da radi? Albansko rukovodstvo je pokazalo da im nije stalo do Srba. Pokazali su da oni žele da Srbi napuste Kosovo. Znaju da ti Srbi najviše vole da jedu Jaffa keks ili Munchmallow, ne znam koji već drugi keks, pionirove bombone ili da nekoga ne uvredim. I da piju naše vode i naše mleko i sve drugo. To su i Albanci voli isto. Vole i Albanci, ali da bi manje volili, sad su izmislili ovaj, taj, ne znam kako da ga nazovem. Možda bi neko rekao da je preoštro ako ga nazovem fašističkim pristupom, da kačite zastavicu pored bombona i sad... Da će neko kad vidi srpsku zastavu... Pa kad je pored srpska zastavica, onda taj Albanac neće da kupi Jaffa keks. Gde to, u kojoj to zemlji sveta ima? U kojoj to teritoriji na svetu ima? Gde, u kom to regionu na svetu ima? Kažite mi, ljudi, molim vas. I shvatit ćete, to nema nigde. To je život negde 19. vek, otprilike. Kao što ja neretko kažem, neki bi da se vrate u šumu, ne razumeju šta je to što se promenilo. Ne razumeju da ljudi danas govore o digitalizaciji, o veštačkoj inteligenciji. Kina otišla napred, u nebesa otišla. Aj, probajte da to pratite, a ne zastavicu pored bombona i čokolade. Zato što se tebi to sviđa i sviđa se tvoje tetki u tomu gde ti kažeš u Dukađiniju i rešio si problem. Ja prosto mislim da sa tim ćemo još mnogo problema da imamo i zato je važno da mi jedne druge poštujemo, ma kako nam se stavovi razlikovali, jer ljudi moraju da razumeju. Nijedno rešenje, a mi sad ni ne govorimo ni o kakvim rešenjima jer nema ni razgovora, neće postojati za koje većina naroda ga neće prihvatiti. To sam rekao 100 puta. Ja neću da se igram kao u Makedoniji sa konsultativnim referendumima na kojima narod kaže da je protiv toga, a vi onda u Skupštini izglasate to. Ja mislim da je to dobar sporazum za njih. I pozdravio sam im to. Način na koji je to izvedeno. Ja to nikada ne bih uradio. Kad referendum nije uspeo, oni su rekli da je uspeo. Kad referendum ne uspe, vaše je da konstatujete da referendum nije uspeo i demokratski da se to saopšti javnosti. Dakle, da je u Srbiji postojao bilo kakav referendum i da smo dobili 48-49%, neka druga strana 51-52%,
Moje je da podnesem ostavku i da kažem referendum u skladu sa zakonom i ustavom nije uspeo. Građani su se odlučili za neku drugu opciju. Ukoliko bi bilo kada se tako nešto slično desilo u Srbiji, to bi bio epilog. Zato što morate da poštujete građane. Morate poštujete narod, morate poštujete ljude. Ljudi su nosilac, dakle, narod je nosilac vrhovnog suvereniteta. I ako ne poštujete narod i njegovu volju, makar se sa tim ne slagali, makar za 2 godine ljudi rekli, ej, ej, taj je Vučić bio u pravu, mi smo ga oterali. Svejedno nema problema. To morate da poštujete. Ne možete da idete protiv naroda. Tako da, kako bih vam rekao, niko neće da se igra sa sudbinom naroda i države, ni na koji način. I ja sam zahvalan tu i patrijarhu Irineju na njegovom racionalnom, razumnom i ozbiljnom stavu koji razume i našu muku i na Kosovu i Metohiji, ali koji razume našu muku i u Republici Srpskoj i muku našeg naroda i u Hrvatskoj i u Crnoj Gori. I patrijarha su napali. Znam i patrijarh je bot i on treba da visi na terazi. I on je bio protiv demonstracije, uporedio je demonstracije u Banja Luci i ove u Beogradu. I go rekao da nisu u interesu srpskog naroda i dramatične situacije u kojoj se taj narod i njegovo rukovodstvo nalazi. To mu nisu oprostili. Ja mislim da patrijarh se ponaša ozbiljno i odgovorno. Nije njegov posao da se dodvorava bilo kome, već da bude odgovoran. A mislim da on, kao i mnoge vladike, ne mogu to za sve ljude da kažem, imaju različita mišljenja, ali poštujem i ljude koji drugačije misle. Ali sam uvijek siguran da će i vladika Bački, i Irine, i vladika Porfirije, mitropolit, dakle, Ljubljansko-Zagrebački i mnogi drugi, uvijek na racionalan način sagledavati nacionalno biće i jedinstvo našeg nacionalnog bića i jedinstvo nacionalnih potreba. Kao i mnogi drugi, dakle. I vladika Šumadijski i mnogi, mnogi drugi. Dakle, Fotiju, da ne govorim, ali i svi ostali. Ja nemam šta da zamerim kad mitropolitom Filohije ima drugačiji stav. Ja ne idem u javnost da ga vređam. Ja kažem, poštujem. Ne moram da sam saglasan sa vama, ali vaše preosveštenstvo... Čak si razgovarao i razmenio argumente s njim. Jesam, vaše preosveštenstvo, ja vašu argumentaciju razumem, iako sa njom ne moram da budem u potpunosti saglasan. Ali on zbog toga što je nije saglasan sa mnom, on za mene neće biti ni bot, ni trol, ni ovakav, ni onakav. A pre tog sastanka je održao neki govor dole na Kazimestanu, uporedio te sa carom Muratom, ne znam šta sve nije rekao, a ti si ga primio i normalno razgovarao. Kao da se ništa nije desilo. To je moj posao. Ja sam predsjednik Srbije i moj posao je da poštujem reč mojih protivnika. Jedino koga ne mogu da poštujem, to su lopovi. A ja to ne mogu da kažem za naše vladike. Ja to mogu da kažem za ove naše političare. Njih neću da poštujem. A reč protivnika, reč drugačije mislećih ljudi uvek ću da poštujem. I to je moja obaveza. Šta mogu da osjećam u sebi? S kim bi razgovarao o demonstranata? Neku delegaciju, neki profesori, neki studenti, neka omladina, je bi primio? Ja sa svakim, ti si rekao da, ja sa da bi sam, razgovarao. Sa svakim sam spreman da razgovaram od običnih ljudi koji žele da se nešto čuje. Ja nemam problem, pošto ljudi govore o jednoj strani neko ko je potpisao. Pa da ne merimo ko je potpisao, a ko nije. Da ne merimo to. Važni su i jedni i drugi. I važno je da i jedni i drugi rade u korist Srbije. Čak si ukorio ministra prosvete koji je rekao da među potpisnicima koji podržavaju demonstracije, među profesorima, nema mnogo značajnih imena. Ja sam to slušao na pravnom fakultetu, pre svega ja sam završio pravni fakultet i znam gotovo sve profesore i asistente na pravnom fakultetu. Ne mogu da kažem da ih sve lično poznajem, ali znam o njima. I sad mnogi su mi došli zadovoljni da kažu kako je svega 20% na pravnom fakultetu potpisalo, oni su očekivali da će biti oko 40% i tako dalje. Ja sam rekao, ljudi, i to nam je signal, ja ne mogu da kažem da je Kosta Čavoški, šta god ja mislio o njegovim stavovima, neko ko ne zaslužuje poštovanje, kao i za mnoge druge ljude. Ili Emilije Vukadin, ili neki drugi ljudi. Dakle,
super presrećan sam što, ne znam, 75-80% ljudi nije potpisalo. Ali i hvala tim ljudima, ne zbog mene. To su i drugi neki razlozi, nisu to, nije to imalo. To ima još onih koji su moji protivnici, protivnici politike koju vodim, a nisu hteli da potpišu. Ali hvala tim ljudima, ali hvala i ovim drugim ljudima. To znači da moramo da čujemo i njihove argumente i moramo da vidimo šta je to što možemo da uradimo. Tako da su nama jedni, drugi i treći svi potrebni. Ja neću da pristanem na tu priču o podeljenom društvu. Prvo, naše društvo nije podeljeno. Kad govorite o podeljenom, možete pričati o dva dela. Ne možete pričati, pa možda dva dela ako jedan deo računate da je 65%, jedan je 25%, a treći je 10% ili kako hoćete već. Ali to baš nije podela onako kako neko misli. Ali su nam svi ljudi važni. Svi ljudi su nam važni. Svaki čovjek nam je važan. I ne znači to što je neko potpisao, sad je ona, ne znam, ovakva ili onakva lista. Da je on neki narodni neprijatelj, da je on... Ne, ja hoću da sa tim ljudima razgovaram koliko sutra. Nemam problem sa tim. Ima tu ljudi koji su me molili za određene stvari. Sramota bi mi bilo da vam pričam šta su sve tražili. Prvu priliku kada su pomislili, ej, gotov je, ajde da stavimo svoj potpis. Ima i takvih. Ali mnogo više ima ljudi koji su to radili iz ubeđenja, koji su radili to iz ubeđenja, koji su sigurni da su nešto dobro za Srbiju radili. Ja sa njima sam spreman da razgovaram. Sa njima želim da razgovaram. Želim da čujem te argumente. Želim da vidim kako je moguće da je Srbija bez Narodnog muzeja i bez Muzeja savremene umetnosti Srbija kulture. Ili Srbija koja je davala 50 puta manje para za film nego što daje danas. Je li to ta pristojna Srbija? Želim da čujem argument, je li pristojna Srbija ona koja je u sportskom smislu, koja nijedan stadion nije izgradila, a mi ćemo sad i nove hale i nove stadione da gradimo širom naše zemlje, širom naše Srbije. To je upravo nabavno. Šta će nam stadion? Šta će nam nacionalni stadion? Najbolje je bilo, video sam neki koji nas je slao u logore, koncentracione i tako dalje, što je valjda mnogo pametan i mnogo jak, kaže, zamislite, ovo je teška bolest, ili bolest, nije ni važno, kaže, spomenik Stefanu Nemanji bit će 28 metara visok, šta će nam to? A idu svi takvi... Evo, ovako ovo ide na reše. Svi takvi, bit će veličanstven spomenik na Savskom trgu sa pogledom na njegovu ulicu, na Nemanjinu ulicu. Dakle, to je čovjek koji je stvorio Srbiju. Veliki župan Stefan Nemanja, dakle... Kome Srbija nikad nije podigla spomenik. Kojem nikada nismo podigli spomenik. Čak i u Banja Luci su podigli spomenik. Dakle, rodonačelnik dinastije Nemanjića, bila su četiri brata, Tihomir, Stracimir, Miroslav i Nemanja. Nemanja imao tri sina i sva trojica su slavljeni kod nas, važni. Vukana Stefana Prvovenčanu, koji je prvi naš krunisani kralj 1217. godine, i Rastko Nemanjić, Sveti Sava, koji je stvorio našu crkvu, prvu srpsku arhijepiskopiju 1219. godine i ove godine slavimo 800 godina. I mi gradimo veličanstven spomenik. Radi ga Rukavišnikov, jedan od tri najveća umetnika Rusije. Veličanstven spomenik će da bude. Ljudi će biti oduševljeni kada to budu videli. Moći će da priđu i sa donje strane, vidite u ovom donjem delu, Skitar, mislim da se taj deo tako zove, moći će da vide i mali muzej Nemanjića, da nauče o Nemanjićima. Šta su nam sve Nemanjići ostavili? Koji su bili najbolji vladari? Koliko su toga iza sebe ostavili? Da poštujemo sebe, da pokažemo da poštujemo sebe. Napravit ćemo da konačno postoji ulica kralja Aleksandra Karađorđevića, ubijenog u Marseju. Ubiše ga Ustaše uz podršku i italijanske i... Hoće li onda dobije svih spomenik? Drugih pa morat će da dobije spomenik. Dakle, ubio ga je sad VMRO, kako bih rekao, Ustaše pre svega organizovali zajedno sa Italijanima, dakle, i drugima, monstruozno ubistvo i tako dalje. A šta ćete vi kad vi kod nas imate i ti si krenuo iz Trebinja, a evo i Vučić se obratio posle tebe u Trebinju, ista ga sudbina čeka sad i tako dalje. Znači, to kako vam kažem, to smo mi. To smo mi koji slavimo ubijanje kralja Aleksandra Obrenovića, valjda što smo mnogo hrabri bili, što smo kratkovidog čovjeka sa 28 puta ubuli nožem, a njegovu ženu još više puta i uspjeli da je odsečemo dojku. Strašni smo junaci bili. A što da radite? To je i kod nas je Apis proslavljeniji nego što je i sam Aleksandar Obrenović. Dobro, i neki od tvojih saradnika se zalažu za da se donese teo Apisa koje je čuvano. Ni to nije problem. I to je deo srpske istorije. I to je za poštovanje.
Ja sam oko toga inače imao jednu ideološku raspravu sa Aleksandrom Vulinom, potpuno prijateljsku. I nikada se sa njim oko toga neću saglasiti. Ali i to je dozvoljeno i svakako se ne smije izgubiti iz vida značaj Apisov i njegov učešće u važnim događajima, dakle i 17. godine u Solunskom procesu i svemu drugom. Nikako se to ne smije izgubiti iz vida. To je deo naše istorije. Kako se hoće kad najavu stvaranja jednog nacionalnog stadiona ili konkurisanje za održavanje velikih svjetskih takmičenja bez velikih stadiona, nemoguća su ta takmičenja, vidimo kako izgledaju u svetu stadioni. Kad tebe napadnu da si kopi noći i da spremaš stadione da bi zatvarao narod, da bi napravio koncentracione logore i oni crtaju kako ćeš da praviš logore. Sve je to okej. Okay. Pošto se ljudi ne sećaju Allendea, Salvadora Allendea i Pinočea, dakle, ljudi, ja stvarno nikada nisam nikoga ubio, ja nemam ni oružje, niti mi pada na pamet, niti bih želeo to, pre bih volao da mene neko ubije, nego da ja bilo kada to učinim, ne daj Bože, i u saobraćajnoj nesreći ili u bilo čemu. Dakle, to je, ali kad moraju da vas porede i sa onima koji su odgovorni i za ubijanja, i za torturu, i za sve drugo, onda šta da radite? Osmehnete se i gurate dalje. Što da neće neko da žali za mnom i da stvarno pita kako si to podneo ili da li ti je teško ili bilo šta. Da u nekom diktatorskom režimu po ulicama nose vešala za diktatora. Je to zabeleženo? Čitao si istorijske knjige? Čitao sam istorijske knjige. Imate to u savremenom svetu. Imate to u savremenom svetu. Postoji... Sad kad bi govorio o tome, možda bi oni dobili te ideje još više. Nije to za naše društvo, ali toga imate, tu vrstu preterivanja imate karakteristično za razne totalitarne pokrete, čak u demokratskim zemljama. U zemljama koje se smatraju kolevkama demokratije, ali obično su vezane za totalitarne pokrete. Ali suviše je naš narod osjetljiv na to i posebno na tom mestu gde su stradali srpski rodoljubi, gde su ih Nemci vešali. Mesto koje je, na kojem je posle toga pisalo takođe pogrešno kada se je došla naša vlast, bez obzira što je bila komunistička, nije bila nacistička, dakle, onda je bilo kralja Peru na banderu. I tako stalno jedno vrzino kolo. Ubili smo Đinđića kao zemlja, kao ljudi, neko je to uradio. Šta god mislio o njemu, iako nisam bio saglasan sa njegovim idejama, da se ne pravim, da sam taj, a ovi koji su ga nasledili i koji danas upravljaju time, sa njim baš nikakve veze nemaju, naračunajući na one koji su sklonjeni u stranu. Tako da nije to kod nas nešto naročito neobičajno i zato su ljudi vrlo osjetljivi. I zato je reakcija te pristojne Srbije koja ćuti mnogo jače. I zato možete da vidite, pošto se razumete u to, kada nisu izbori obično opredeljenost ljudi koji kažu da će glasati za SNS, da će sigurno izaći i glasati za SNS Aleksandar Vučić, obično je to između 61 i 64, 65%. Dakle, od tih koji kažu... Od početka demonstracija, podrška SNS-u je porasla. Jeste, ali nije samo to važno. Važan je stepen podrške i stepen sigurnosti. Dakle, to su tih više stepenika. Danas imate 75 do 77% ljudi koji inače kažu glasaju za SNS da će sa 100% sigurnošću izaći da glasaju. Dakle, one su, kako bi se u Vojvodini reklo, najedili mnoge pristojne ljude. Mnoge pristojne ljude koji moraju da ćute, da slušaju sve, da trpe sve to, a oni to ne mogu da razumeju. Zato što politički lideri koji rukovode i koji hrabrost dobijaju na psihologiji rulje, na psihologiji mase. Dakle, kada se skupe njih trojica, petorica pa napadnu nekoga. Kada se skupe njih 10 pa tuku žene ispred televizije Pink. Ti ljudi, poput Obradovića, Đilasa i Jeremića, ne mogu da donose racionalne političke odluke više. Oni ne razumeju da postoji ta tiha Srbija, pristojna Srbija, koja samo hoće da brine o svojoj zemlji, o svojoj deci i da brine o budućnosti Srbije. Ko njih savjetuje
da preduzimaju korake koji idu na njihovu štetu. Imali kraj emisije. Oni su ubeđeni, čak ne mislim ni da su ubeđeni, ali je važno da će da ponavljaju kao papagaji da smo mi u panici, da su oni u šanstvenom stanju. A neki cinici kažu, pa ovi ljudi rade stvari kao da ih je Vučić organizovao da upropasti opoziciju, kao da oni svi rade za tebe. Jer šta god oni urade, raste podrška i tebi i Srpskoj naprednoj stranci. Pa mi smo na prošlim parlamentarnim izborima dobili 48% kao list. Mislim da bismo danas imali neki procenat više. Što nije lako. Ali sproveo si bolne reforme, nešto... Sve ono što oni nisu smeli, a morali su. Svi su znali da to treba da se uradi. Ali računali su, ako to urade, izgubit će vlast. I oko Kosova nisu smeli ni u kakve razgovore da ulaze, jer to nije popularno, to ne donosi političke poene. A bilo koja od tih akcija, od reformi penzijonog sistema, donošenja zakona o radu, tebe je samo učvrstilo. Jesu li ljudi videli da se nešto radi? Ljudi nisu... Vi ste to rekli Mariću pre ove emisije u našem... Izvinjavam se što ću tu rečenicu, neću reći kojim povodom iskoristiti i upotrebiti. Rekli ste, ljudi nisu glupi. Pa ako hoćete da birate predsjednika i premijera koji će da vam se dodvoravaju svaki dan... I neće izabrati nesreću za sebe. Ne. Ljudi hoće da biraju budućnost za sebe i za svoju decu. Ljudi neće da biraju prošlost. I sa druge strane, nemojte da podcenjujete ljude, ne vi, nego svi drugi. Ljudi sve znaju i sve razumeju. I ljudi vide i ko radi, i ko se trudi, i ko se bori. Ljudi vide i Železaru u Smederevu da radi, ljudi vide da je i Bor rešen. A podsjetit ću vas da su još 2002. godine pozivali ljude da sade i kikiriki i da se bave nekakvim stolicama, samo da se ne bave bakrom. Dakle, da ne pričam o fabrikama od Vladičinog Hana, Krupnja, Lebana, do svega drugog što smo uspjeli da uradimo u Srbiji. O Kraljevu, Čačku, prva fabrika u Čačak, u Novom Sadu dve fabrike. U Beogradu prva fabrika posle 20, bukvalno, nije 20, ali 15 godina, posle Bolt Packaginga. Kao male fabrike došla je velika Meita Straight. Dakle, hoću vam kažem, to je ono što ljude zanima. To je ono što ljude interesuje. I ljudi to odlično razumeju, ne možete da ih prevarite. A naravno da vi nikada nećete reći da je neko od vas bolji zato što više radi i zato što je bio hrabriji da preduzme teške mere. I zato mene... Oni ti nikada neće oprostiti što si uradio ono što oni nisu. Oni meni nikada neće oprostiti to što sam imao petlju da uradim sve ono što oni nisu smeli. I to je... I to je nikad najveći problem. Oni cinično prizivaju da bude što bolje, što gore. Marić bi želao da se podigne rating Happy-a na osnovu jednog dana. Ja imam mnogo obaveza sutra. Ali evo, za kraj. Oni kažu, evo, Evropska unija će uvesti sankcije Srbiji zbog Železare u Smederevu. Smanjit će se kvote, Kinezi će da odu. Ti u toj situaciji odlaziš u Davos, srećeš se s Angelom Merkel, srećeš se sa svima i boriš se da Srbija ne oseti nikakve posljedice novih mera. Oni ne razumeju šta je to politika. Da bi naš narod razumeo čemu se radi. Evropa uvodi mere protiv Kine. Da budemo sasvim fair, ne mogu da izađu na kraj sa Kinom. Dakle, Kina juri dramatično napred. A pritom je Trump uveo sankcije na čelik i Evropi, i Kini, i svim. Tako je. I sad Evropa uvodi zaštitne mere. Teško je izdržati utakmicu sa Kinom. I sad mi smo tu kolateralna šteta. Ja sam tražio, ako ste mogli takve mere izuzeće da sprovodite za Island, Norvešku, Lihtenštajn, za neke afričke zemlje, za ove tri zemlje ste se pozvali na sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, mi imamo istu takvu odredbu. A dajte to i za Srbiju. Onda su rekli, ova žena iz Švedske,
Malmström ili tako nekako, nije važno, je rekla da ne može, da za Srbiju i za Švajcarsku to ne može da važi, iz meni nepoznatog razloga. Nije sad ni važno. Ali smo mi zaista zahvalni Jean-Claude Junckeru. Ja sam i prošli put molio Merkel i pisao sam joj o tome i znam da će nam pomoći. Ukoliko bi to ozbiljnije ugrozilo našu ekonomiju ili opstanak kineskog investitora, imamo obećanje Jean-Claude Junckera, koji je ozbiljan i odgovoran čovjek. Meni je strašno kada vidim kako se ljudi ovdje sprdaju sa njim, pa kažu, evo ga, pijana, budala i tako dalje. On je tamo jedan od najpametnijih i najozbiljnijih ljudi. On ima slične probleme sa nogom kako imam i ja. To što se ponekad teže kreće, ne znači da je on pijan, kako neki govore. Čovjek koji je vodio Luksemburg decenijama. I kada je ostao bez vlasti, nije ostao bez vlasti zašto je izgubio na izborima, nego zašto su se svi ujedinili da bi ga pobedili za 1%. A vi mislite da može da bude glup čovjek na takvom mjestu? Mislite da je to realno? Ali ovdje se ismejavaju sa čovjekom koji je uvek tu da pomogne Srbiji. Kao što je tu i Putin, kao što su tu i mnogi drugi, kao što je tu i Merkel. Svaki put kad je trebalo da pomognu Srbiji, pomogli su Srbiji. Kao što sam rekao Putinu, nikada nećemo zaboraviti 2015. Super i hvala mu za sve, od gasa do naoružanja, do svega drugog. Ali da Srbija nije proglašena za jedini genocidni narod u 20. veku. Dakle, tu zahvalnost dugujemo predsjedniku Putinu. Kao što Angeli Merkel dugujemo zahvalnost kada je zaustavljeno ono Milanovićevo ludilo, ako se sećate, sa sankcijama Srbiji, zato što je veliki hrvatski premijer ugledao prve migrante na svojoj granici. Prešlo ih 700.000 preko naše granice, ali on je ugledao prve migrante, kaže, sankcije Srbiji, za 120 km kolona. Da nije bilo Angele Merkel i njenog jasnog stava, ti si krivi, ti to ukini, mi bismo i danas, ko zna, kakve bismo probleme sve imali. Dakle, zahvalnost, ne samo kod Srba, već kod mnogih drugih naroda, je nešto što ne traje dugo, traje i ništa kraće od toga ne traje. Ali ja se trudim da svoju zahvalnost pokazujemo prema onima koji su Srbiju zadužili. A Jean-Claude Junckeru verujem i uveren sam da će Srbiji pomoći ukoliko budemo došli u bilo kakve probleme. Sve ima svoj kraj, pa i ova emisija. Mi imamo... Htio je Marić da kaže, sve ima svoj kraj, pa i vlast Aleksandra Vučića, a ja bih samo... Znam šta će da priča čim ode u kafanu posle emisije. Da je na to mislio, iako to nije javno rekao. Čekaj, tvoje tajne službe prate šta ja govorim, neka prate tačno. A ne da mi dodaju. Ne prate moje tajne službe, nego znam ja, Mariću, vas. Znam šta ćete raditi u kafani posle, a nisam rekao šta ste radili u kafani pre. Pošto to ne znam. Pa čekaj, ja pokušavam da budem režimski novinar, a ne valjam ni tebi, ni narodu, ni bilo kome. Narod je oduševljen, a ja sam presrećen što ste glasali za nas. Nego samo da završim, to što se tiče toga da će kraj, hoće uskoro, ali ne kada to hoće Đilas, Jeremić i Obradović, već kada to budem želeo, kada to bude želeo naš narod, koji tome govori na izborima, ili kada pre toga budem želeo ja. Imamo Vajsajt, znači to je sjelica srbijanka, prva srpska led sjelica, idealan lek za usijane srpske glave. Samo mu staviš na glavu i on postane Evropljan. A Marić dve da okače na sebe. Da, da, pa moramo, moramo. Evo, nisu sve banke u Srbiji strane. Poštanska štedionica, 96 godina tradicije, keš krediti 10 miliona. Pristojna banka. Do sada proizvedeno 10 miliona šporeta na drva Smederevac. Idealno za ovaj novi hladni rat. Ako ne bude gasa, ako ne bude struje, makar Srbija se nikad smrzavati neće. Ovdje imamo Herbiko, pomaže kod kašlja, idealno za ovu situaciju. Ovdje imamo i vino, Rubinov prokupac, autohtona srpska sorta. Ja sam znao za to, ali sam čuo od predsjednika Vučića, da kad budemo ušli u Europsku uniju, moramo imati i naše sorte. Prokupac je sorta koja se gajila i u vreme Nemanjića. Ovo vino je služeno i na Kneževoj večeri. Teško je izdržati trku sa svjetskim sortama Cabernet Sauvignon, Merlot, Pinot Noir, od crvenih vina i bela Chardonnay i Sauvignon Blanc. Pre svega, ali je važno da zadržimo i Prokupac, jer Prokupac je odlična sorta i da je dobro vino. I sve je više vinograda sa
Prokopca. Sve više vinograda u Srbiji, što je dobra vest, naši vinari su sve bolji i tehnologija vina je sve bolje, ja im čestitam na tom. Čovjek koji se razume u vina, da li srpska vina stižu... Za razliku od drugih, ja se ne pravdam da popijem vina. Slovenačka, Hrvatska... Da. Evo, u Jugoslaviji mi nismo mogli da se... Slovenačka vina su i dalje nešto ispred nas, ali ne... Ali sve više vinarija naših... To je sve manja razlika. A ako bih smeo da kažem, možda bi se neko naljutio u svo poštovanje prema hrvatskim vinima, mislim da su naša vina ne slabija, možda čak i nešto bolja, a da je, ono kako to ovi stručnjaci nazivaju, pametniji od mene, price performance, dakle odnos cena, kvalitet, da su naša vina značajno bolja. Dakle, naša vina su rastu ozbiljno Rumunija i Bugarska, ali sam srećen, vidim da mnogo naših ljudi šalje decu na školovanje, pa se vrate ta deca da preuzmu posao, da uče od najboljih vinskih tehnologa i da nam ozbiljno, ozbiljno vinska industrija napreduje. Izvinjavam se što sam ugnjavio. Za večeras toliko. Ovo je bila Ćirilica.